Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer na naš prvi live. S nama na ovom linku večeras Danka Miljević. Danka Miljević je moj asistent večeras, ona će čitati vaše pitanja na kraju. Ona je ujedno i administrator prve online zajednice Trag biljke. Sa druge strane linka je Goran Pivašević, koordinator prve online zajednice Trag biljke. Dobro večer svima. Ja ću večeras da pozdravim prvo naše baštovane, odnosno ovaj prvi live se odvija ispred prve online zajednice Trag biljke. Ja želim da pozdravim sve naše baštovane večeras. Vi ste večeras domaćini svim onim gostima koji će pratiti ovo predavanje i želim da kažem da su baštovani prve online zajednice zapravo vitezovi prvog reda u očuvanju tla. U pitanju su baštovani na koje sam jako ponosna, 11 zemalja, 2 kontinenta. U pitanju su ljudi koji su dosledni borci za život tla, tako da želim ovim putem i da ih pohvalim i da ih pozdravim. Ono što želim da vam kažem večeras, budite dobri domaćini gostima, zato što jeste dobri domaćini na vlastitim imanjima, dobri ste domaćini predatorima. Prema tome, pustite goste da postavljaju pitanja na kraju predavanja ili tokom predavanja. Ja ću pozvati sve vas da postavljate pitanja u učionici. Iako naša učionica na Viber platformi radi od 8 do 20, ja ću vas pozvati da tokom predavanja sva ova pitanja koje želite da postavite ovde, postavljate u učionici i ja ću sutra već od početka rada učionice da vam lagano odgovorim na sva pitanja, pa eto, potrudite se da me dočeka 100 pitanja odmah ujutru rano. To je zato što želim da pustimo naše goste da večeras imaju prioritet i postave pitanje, jer oni nemaju puno prilike da sa mnom razgovaraju, da mi uživo postave pitanja, a mi smo domaći danas i kao što sam rekla, vi ste divni ljudi, ponosna sam na svoje baštovane, u pitanju je zaista jedna grupa doslednih ljudi i htela sam da ih predstavim večeras. Kao što sam rekla, s nama je Danka Miljević, 5 godina na platformi, 5 godina saradnje s nama, ona će sada biti trougao, dakle to je taj trougao saradnje na svakom predavanju. S njom ćete imati komunikaciju i upravo ovaj trio će se potruditi da ovo predavanje prođe u najboljem redu. Što se samog predavanja tiče, predavanje je trebalo, odnosno niz predavanja je trebalo da krene mnogo ranije na platformi, ali na platformi je velika gužva, uvodimo puno baštovana, 70% početnika je trenutno na platformi i vrlo je bitno da njima damo prioritet. S obzirom da sam ja na platformi individualni i kolektivni mentor, imam više od 18 konsultacija dnevno i nekako četvrtak, tako udarni dan za konsultacije. I tada dajem prioritet njima. Dakle, svi su sada postavili zimske zone i sada kada su svi ušli u setvu, vreme je da počnemo sa serijom predavanja. S obzirom da kasnimo s tim početnim predavanjima, ovde će večeras da bude zapravo na neki način postavljeno 3 predavanja koja su trebala već da se odviju na platformi, tako da ćemo imati prezentaciju koja će obuhvatiti osnovne elemente motivacije bašte i na kraju ćemo doći po nekakvom stepenovanju, odnosno po nekoj hijerarhiji bitnih elemenata, doći ćemo do onog zadnjeg zaključka zašto motivacija bašte, zašto ste ovde naprosto okupili i na kraju ćete svi steći pravi uvid u to zbog čega i na koji način se organizuje motivacija bašte. Ja znam da ima puno epizoda na YouTube kanalu, ali moram da naglasim da se YouTube kanal isključivo snima u edukativne svrhe. Dakle, snima se kako bih ja kao individualni kolektivni mentor lakše vodila platformu, jer mi je mnogo lakše kada je u pitanju online platforma, dakle kada imamo puno baštovana koji su širom sveta, jer u pitanju su 2 kontinenta i 11 zemalja, mnogo mi je lakše da pustim i postavim link i da mi objasnim kako se to radi, nego da to objašnjam. Ja sam jedna, baštovana je puno, trenutno je 148 baštovana u učionici, tako da je
Zašto to govorim? Ne možete ući tek tako u YouTube kanal, pogledati jednu epizodu i da vam sistem bude jasan, jer ovo je metoda koju govorim isključivo na osnovu vlastitog iskustva. Veliki sam protivnik tih Google iskustava, odnosno iskustva koje se prenose na osnovu tuđih iskustva, dakle nešto što usvajamo, ne želim da kažem, otimamo na osnovu tuđih iskustva, tako da je vrlo bitno da ako želite recimo da saznate nešto o permamodelima, da uđete u playlistu i da pretražite čitavu playlistu i na taj način će vam donekle slika biti jasnija. Kada hoćete saznate nešto o modelima za brzi uzgoj, uđete u playlistu i saznate nešto o modelima za brzi uzgoj, jer se ne može steći prava slika na osnovu jedne epizode. Upravo zbog toga što imamo veliki broj početnika koji ovde ušao i koji su predivni i oni u koracima prate moj glas na konsultacijama, ja ih vodim kroz poslovnih projekata. Ovo predavanje večeras će biti upravo ona tačka koja će pojasniti o čemu se zapravo radi, šta mi to radimo na tim koracima, šta su modeli za brzi uzgoj, zašto imate podelu zona u svojoj bašti, tako da ćemo krenuti redom. Što se tiče same motivacione biobašte i same moje metode o kojoj govorim, ona je nastala na osnovu, zapravo skoro je na konsultacijama jedna divna osoba primetila da ja lično menjam metode postavke, ja mi uskoro idemo u setvu presade i postavlja se nova epizoda na tu temu, zbog toga što pratim, osluškujem baštovane u toj komunikaciji 1 na 1. Tamo komunikacija 1 na 1 je meni vrlo značajna. U prošloj sezoni, odnosno sad se ta sezona završava 2022, ja sam održala 2018 konsultacija individualnih baštovanja. Na osnovu 2018 konsultacija ja se menjam, rastem, posmatram prirodu iz perspektive drugih, ne samo iz vlastite perspektive i uspevam da dolazim do mnogo boljih rešenja za same baštovane, jer ovde na tasu nije samo priroda, na tasu je i vaša duša koja je vrlo povređena onda kada gubite biljke. Dakle, radim na promeni tih metoda kako bih što uspešnije početnike dovela do ploda. Motivacijno baštovanstvo se bazira na 3 platforme: umetnost poljenja, praktična ostvarenost i fokus na sadašnji trenutak. Sve to živim u svojoj bašti i na osnovu svega toga, na osnovu vlastitog iskustva, ja to iskustvo prenosim na YouTube kanal, a YouTube kanal je u službi edukacije na samoj platformi. Dakle, sve je to povezano. Samo ću još kratko pred početka prezentacije da vam pojasnim šta je NodeX sistem, jer je do mene dolazi puno baštovana koji su na neki način se oprobali u NodeX sistemu. Imam osjećaj da se sa pogrešne strane ulazi u tu priču, uopšte NodeX sistem je način života. To nije nešto što bi uopšte moglo da se gleda kao metoda, jer navešću vam jedan primjer iz vlastitog života danas. Svi znaju da ja u gradu koristim isključivo bicikl, dakle da ne vozim auto po gradu. Danas je padala kiša, ja sam bez kišobrana vozila bicikl i ljudi su me gledali čudno, ali kako da vam kažem, neki bicikli vole da kisnu i neki ljudi vole da kisnu, ali je poenta u tome da postoji ta permakulturalna svest ili permakulturalni način življenja koji treba da bude sastavni deo života. Dakle, to nije nešto što je element života, to je sastavni deo života, to je nešto što se ne može odvojiti parcijalno. Tako vam je i NodeX sistem. NodeX sistem je posledica dosledne primene bioloških metoda. To je nešto što ne može da bude uzrok, ne može da bude početak. To je najveći problem tumačenja svega ovoga o čemu mi pričamo na YouTube kanalu. YouTube kanal ima 4 autori, ovom prilikom pozdravljam i Sanju i Jana koji trenutno nisu s nama zbog svojih obaveza. Dakle, sve ono, jedan dobar tim uloži svoje vreme da vam prenese ideju samog permakulturalnog življenja, jer to je način života, to nije nešto što se može parcijalno gledati.
to je sve ovo što vam govorim zapravo se odnosi na Nordic sistem. Nordic sistem je nešto što živim više od 15 godina i najveći problem je upravo baštovani koji dolaze iz tih pogrešnih tumačenja sistema. A šta to konkretno znači? To konkretno znači da tu postoji puno razočarenja, jako mnogo razočarenja, zato što se Nordic sistem tumači kao tehnika, dakle kao tehnika u koju ćete ući i postaviti svoju baštu, a ne kao posled. Nordic sistem je posledica dosledne primene bioloških metoda. Imam 5 bioloških metoda i jedno sunce na planu. 5 bioloških metoda, od kojih je jedna ključna, a to je saradništvo. Saradništvo sa svetom oko sebe. Ukoliko niste spremni da sarađujete sa svetom oko sebe, Nordic sistem će za vas biti samo tehnika. Ukoliko promenite dovoljno sebe, ukoliko radite na toj umetnosti voljenja ili ono što je ovdje najbitnije, da otvorite onaj svoj srčani vid, a srčani vid uopšte nije predmet nekakvog romantičnog poimanja prirode, jer najveći problem jeste to što se na prirodu gleda kao na nekakav lep pejzaž, a ne na suštinu. Dakle, u tom momentu kada vi otvorite taj svoj srčani vid, to je taj energijski vid, vi ćete zaista i da vidite taj svet sebe s kojim je neophodno sarađivati. Ja ću sad samo da vas zamolim da zamislite trenutak u kome svi vi ulazite u šumu. Dakle, sada ste ušli u šumu i na trenutak bih volila da znam, ali ne mogu, mi ste trenutno na nekakvoj odvojenoj platformi, kako se osjećate? Osjećate se bezbedno, osjećate se kao da ulazite u zagrljaj, kao da se vraćate kući. Vi se tako osjećate kada ulazite u šumu. Znate zašto se tako osjećate? Zato što u šumi postoji sklad, a taj sklad je zapravo za većinu nesklad. Mi smo navikli na te monokulturalne bašte u kojima ne postoji niti jedno živo biće osim nas. Ubijamo sve što se nalazi u našem okruženju zato što će nam pojesti neku biljku, ali biljke to od nas nikada nisu tražile. Biljke od nas traže samo da živimo u skladu s njima, jer biljka cveta zbog sebe, daje plod zbog sebe. Ništa to ne radi zbog nas. Samo treba da osjećamo duboku zahvalnost zato što se tako nešto dešava, zato što smo svedoci takvog dešavanja. Dakle, u šumi ne postoji monokultura, u šumi postoji sklad, bez obzira koliko taj sklad u sebi ima neke, kako kažem, zakonitosti, a bez obzira što u šumi postoji jako mnogo ratova, postoji mnogo sukoba u okviru predatorskog lanca, sklad nužno u sebi ne podrazumeva mir. Sklad u sebi podrazumeva upravo to, sklad tih odnosa. Taj sklad je ono što svima nama nedostaje. U šumi su takav način biljke povezane, gde svaka biljka u skladu sa svojim uslovima raste. Dakle, mi imamo jednu takvu mešovitu sadnju, malčinanu zemlju, imamo kompost na licu mesta, imamo predatorski lanac, imamo organsku ishranu. Znači, u jednoj šumi vi imate svih 5 bioloških metoda koje mi primenjujemo u našoj bašti. Ukoliko se dobro osjećate u šumi, onda bi trebalo da tako nešto primenete u svojoj bašti da bi se jednako dobro osjećali u svojoj bašti. 15 godina sam u Nordicu kao posledici, ne kao početku. 20 godina pokušavam da promenim sebe kako bih mogla drugačije da posmatram svet. I sve ono što govorim na našim epizodama, odnosno na YouTube kanalu, tu ljubav koju osjećam, zaista se osjećam voljeno i zaista se budim kao zaljubljena žena, zaljubljena u svetu sebe i zaista se osjećam kao dobar domaćin, zato što je svako biće u mom okruženju nahranjeno. I verujte mi da bez obzira koliko vi gubite kusarice zbog stenica ili paradajz zbog stenica, morate da znate da svaku narušenu ravnotežu jeste kriv upravo čovek. I upravo zbog toga je vreme da se zapitamo šta to preduzimamo
da se neke stvari u našem okruženju promene. Šta to preduzimamo da bi se biće oko nas osjećala bolje? Ja u ovom slučaju uopšte ne govorim o naivnoj poljoprivredi, ja govorim o neagresivnoj poljoprivredi koja nimalo nije naivna. Mi imamo mnogo sistema zaštite i mnogo načina da odbranimo naše biljke, jer to je jedna vrlo bitna stvar u svemu ovome jeste isključivanje licemerja. Dakle, čovek će svakako da naruši predatorski lanac samim tim što želi da napravi svoju baštu. Ali u onom momentu kada vi ulazite u predatorski lanac time što želite da ispoštujete predatore, a ne da gazite te predatore, a ne da ubijate te predatore, vi ćete biti prihvaćeni od strane predatorskog lanca. Sve ovo o čemu govorim nije nimalo romantično. Ja moram ovde da isključim romantiku, ja moram ovde da isključim poeziju, ja ovde govorim o čistoj istini. Jer ako se meni imputira da govorim iz perspektive nekog romantika, onda to može da bude samo neka moja vizija, čitave te prirodnog sklada. Ja ovde govorim o istini koju živim. Dakle, vi sklad zaista možete da živite ukoliko pustite da se sva bića oko vas usklade i ako dopustite da vas prime. Svaka karika mora da se pokida da bi primila novu kariku. Ako ste vi ta nova karika i želite da se ugradite u lanac, lanac će vas primiti, ali zaista morate da uđete potpunom ljubavnom energijom, bez ikakve želje da ubijate sve oko vas, sve što diše, gamiže, sve što leti i svako biće koje zapravo ne prepoznajete. Zatim, kada sam došla prvi put da živim na selo, pošto sam ja dete grada, i ovo ne govorim kao neki pijedestal, prosto govorim kao informaciju, ja sam se svega plašila, bojala sam se paukova, bojala sam se zmija. I onda sam počela da učim o njima i počela sam da ih prepoznajem, počela sam da prepoznajem zmije i s njima sarađujem. Onda sam shvatila koliko je svet čudesan, ukoliko dopustite sebi da ga samo prepoznate. Jer moram da vam kažem da smo mi poslednja linija odbrane i zato sam ovo predavanje počela upravo pričom o tome da su ispred vas na ovom predavanju poštovani prve online zajednice Trag biljke, koji su vitezovi prvog reda u očuvanju tla. Jer ja sam svedok, s tim ljudima radim svaki dan, ja sam svedok šta su sve u stanju da premoste da bi ostali dosledni. Sada ćemo krenuti s predavanjem, počinje prezentacija, predavanje se zove motivacijona biobašta, sistem organizacije. Do tog sistema ćemo doći tako što ću vam objasniti osnovne elemente motivacijone biobašte. Predavanje je posvećeno početnicima, naravno baštovanima koji su tu od 5. godine do 2. godine na platformi, ali kao što je Tatjana Stanišić danas rekla, ponavljanje majka, jel? Tako da Tatjana, pozdravljam te, jeste majka, zaista velika majka. Puno informacija na YouTube kanalu, puno informacija na platformi, ali 10% tih informacija će vam svakako ostati zato što ih ja stalno ponavljam. Idemo sad dalje. Sada ćete, da biste uopšte mogli da razumete motivacijnu biobaštu i svi vi koji pratite YouTube kanal, potrebno da poznajete osnovne elemente. Jer kao što sam rekla, ne možete tek tako da uđete u jednu epizodu, eventualno 2, 3 i da razumete sistem. Ima puno epizoda i svaka epizoda ide ka istom cilju, a to je da probudi u vama svest o tome koliko je bitno da se promenite. Kao što govorim o mojim baštovanima, svi ćemo mi imati, posaditi paprike, imat ćemo mrkvu, neke godine mrkva rodi bolje, negde gore, negde rode paprike, paradajz, neke stvari čak i ne možemo da utičemo, ali ono na što možemo da utičemo jeste da promenimo sebe i da promenimo svoj odnos prema prirodi i da upravo pružimo tu šaku otpora. Jer ta šaka otpora, verovali ili ne, nam je jedina ostala. To je ta šaka otpora koju možete pružiti iz vlastitog doma. Bez obzira koliko živimo u sistemu koji je takav kakav jeste, možda ne možemo da menjamo sistem na jedan agresivan način, ali sistem i tekako možemo da menjamo svojom neagresivnom građanskom mogućnošću, a to je upravo proizvodnja vlastite hrane. Gde proizvodnjom vlastite hrane
svako od vas, svako ponaosob može i tekako da da svoj otpor i da promeni sistem. A što se tiče motivacione biobašte, ona ima svoje osnovne elemente, ona je podeljena na zone, ona je podeljena na zimsku zonu brzog uzgoja i prolećnu zonu. Šta je dinamika u brzom uzgoju, o tome ćemo sada nešto više govoriti, jer to vam nikako nije jasno kada gledate čitavu onu playlistu modeli za brzi uzgoj. Kada su u pitanju modeli za brzi uzgoj, autor tih modela, i kada kažem autor ne stavljam sebe na neki pijedestal, već hoću samo da naglasim da je to jedino mesto gde možete takve stvari da povežete i da razumete, ali ne možete da razumete jer vam nedostaju neki osnovni elementi. Dakle, jedna od osnovnih bioloških metoda jeste upravo kombinacija biljaka, dakle mešovita sadnja. Mešovita sadnja je u modelima za brzi uzgoj malo jača, zato što se ovde u modelima za brzi uzgoj koriste neke posebne sposobnosti biljaka. Dakle, u modeli za brzi uzgoj imaju sposobnost da proizvedu 40% više hrane, ali oni nisu tu samo da bi nahranili nas. Oni su tu da nahrane tlo, što je jako bitno, jer samo tlo koje je aktivno, koje ima na sebi biljke, s obzirom da je život tla, odnosno život tlo je ono tlo koje se odvija u predelu korena, u predelu korena su biotski odnosi. Dakle, samo to tlo koje na sebi ima biljke jeste zapravo život tlo. Mi smo svi sada pripremili tu zonu uzgoja i na njoj će se raditi posebna kombinacija biljaka. Sada svi vi koji ste ovdje s projektima, dakle koji imate zonu brzog uzgoja i gredice za brzi uzgoj, možete upravo na ovaj način sada da razumete o čemu se tu radi. Kombinacije biljaka u zoni brzog uzgoja generalno u čitavoj bašti, ali kažem, zona brzog uzgoja ima dinamiku 7 u motivacijoj biobašti, se odvija na sledeći način. Dakle, kombinacija na osnovu dužine vegetacije, kombinacija na osnovu afinitete rasta, osnovu plodoreda, naravno plodoreda je ovdje neophodan, i kombinacija na osnovu alohemikalija i fitocida. To je takozvano sestrinstvo ili kumstvo biljaka. Kumstvo biljaka je novi termin koji je naš koordinator Goran Pivašević osmislio i mnogo mi se dopada zato što ako govorimo da je kumstvo neka vrsta duhovnog bratstva, onda zaista ovdje možemo da pričamo o duhovnom bratstvu. Postoje epizode koje sada izbačena gde sam razvila te zablude o tablicama dobrih i loših komšija. Te tablice zapravo mene frustriraju već jako dugo zato što one ne funkcionišu. Vreme je da počnemo da posmatramo prirodu iz perspektive jedne biljke. To je jako važno zapravo posmatrati prirodu iz perspektive biljke. Jer sve ove perspektive koje su nam dali, ponudili, koje smo nasledili na bilo koji način ne funkcionišu. Apsolutno ne funkcionišu jer to su perspektive antropocentra. Antropocentar nas je doveo tu gde jesmo. Jer evo ja sada, ja sam juče zapravo čula neku muziku, neki MC ne znam koji, dakle neki DJ koji je izbacio hit koji je brutalan, dakle on utiče na decu, on je brutalan, ne govori o svim onim elementima koji su meni strani. Znači ja govorim o tome apstrakujte svoj život, spasite potrebe, spasili prirodu, on govori nešto drugo. On izbaci video, ima 5 miliona pregleda, naš video ima 3, 4, 20 hiljada. Znači, hoću da kažem da svi mi smo trenutno dužni, ali zaista dužni da menjamo neke svoje navike. Dakle, ove 4 kombinacije biljaka vam ulaze u dinamiku brzog uzgoja. Ove 4 kombinacije biljaka su generalno prisutne u čitavoj bašti, ali za razliku od biobašte, projektovanja biobašte, motivacijne biobašte ima uključene velike humane vrednosti. I upravo se vraćam na količinu konsultacija koje sam radila u sezoni 2022, gde sam zapisivala sve one divne informacije, jer znate, ljudi s kojima radim su čudesni, oni na čudesan način učestvuju u kreiranju ovog programa, menjaju mene kao što ja menjam njih, to je sinergija, međusobnom odnosu i sve ono što su mi dali kao neku vrstu naznake boljitka programa, sve ono što ih je namučilo, sve ono što im je bilo teško,
ja sam se potrudila da potpuno anuliram, da skrenem, da nađem neki novi način da premostim kako bi ljudima bilo što lakše da proizvode hranu. I zato je nastala moderna biobašta. Ona ima balans umora i zamora, ona ima upravo onu energetsku prednost koja će pomoći baštovanima da što lakše prođu. Tu je dinamika raspoređena od dinamike 3 do dinamike 7, a dinamika 7 koju upravo gledate je prisutna samo na 2, odnosno 3 gredice. Idemo dalje. Ovo mi je primjer kombinacije biljaka na osnovu dužine vegetacije. O čemu se zapravo radi u gredicama za brzi uzgoj? Mi tu imamo gredice koje su čuvari mesa, zapravo kada imate jednu gredicu, vidjet ćete kasnije primjer, gredicu za brzi uzgoj, vi tu imate glavne kulture. Te glavne kulture mogu da se posade, znači ta gredica može da čeka mesto za te glavne kulture, ali se ovde postavlja pitanje zašto da recimo, ako iza rotkvica naće ide paradajz, ako želimo to mesto da posadimo paradajz, zašto da nemamo predkulture koje će pre svega pripremiti tlo za taj paradajz. Što znači zapravo priprema tla? To znači da će upravo rotkvice i spanać, dakle sve te predkulture da razviju dovoljnu količinu mikroorganizama i ti mikroorganizmi će se samo naseliti na koren paradajza. Dakle, vi ćete na ovaj način da probudite svoje tlo, jer gredice za brzi uzgoj, one se postavljaju tamo od početka marta, znači zima je, spava, svi spavaju. Dakle, svi mikroorganizmi spavaju, sve se to već povuklo i sada je vreme da probudimo to tlo tako što ćemo raditi žestoku dinamiku na tom mestu, a ta žestoka dinamika ima za cilj da u nama izazove osjećaj punih skladišta, dakle da nas nahrani, i to je ta priča o zahvalnosti koju stalno govorim, jer vidite, vi ste svi na platformi motivacijnog baštovanstva, a ta platforma ima za cilj da vas se pre svega, da vam kaže da ćete svi da uzgojite paprike, jer ja nisam ovde da bih ljudi naučila kako da uzgoje paprike. Mislim, to je prosto jednostavno, postoji toliko tutoriala na tu temu. Ja sam ovde da vam pokažem kako na jednoj baštinskoj platformi možete kako da radite na sebi i kako da promenite pre svega svoje navike, jer upravo ključno za ovu planetu jeste da čovjek menja svoje navike, a mi smo toliko čudesni, toliko divna bića i ja uopšte ne krivim ljude za stanje na planeti. Naprotiv, da nije ljudi koji se spore za ovu planetu, ova planeta bi davno ovo bi davno propalo. Ima toliko mnogo ljudi koji ulažu ogroman napor. Dakle, sve ove biljke koje sada vidite su čuvari mesta glavnim kulturama. Mi njih sadimo kako bi sačuvale mesto glavne kulturi, kako bi aktivirale tlo, kako bi hranile vas, jer rotkvica, spanać, rukola hrane vas do glavne kulture, to je naša prva hrana, kako bi učestvovale u sistemima zaštite, jer sve te biljke koje cvetaju rano proleće će biti hvatači predatora, hvatači lista vaše, hvatači stenica i bit će sistem zaštite koliko god je tu njihove mogućnosti, jer nekada imate toliko preteranu najezdu da ne možete biljaka da očekujete sve, jel? I na kraju te biljke, osim što vam daju seme, da naravno sezonu ulaze u proces ishrane vaših biljaka, odnosno tekuće biljna đubriva, jer svaka od njih ima mineral s kojim su povezane, a postoji tabela u čitaonici koja povezuje sve biljke s mineralima. Dakle, mi ovde imamo veliki broj biljaka koje imaju, kao što ste vidjeli, dužinu vegetacije koja je ograničena i koje ćemo ograti prostor glavnih kultura i to je osnovni sistem kombinacije na osnovu dužine vegetacije. Idemo dalje. Ovo je kombinovana biljaka na osnovu podzemnog i nadzemnog rasta, jer, znate, nemaju sve biljke isti afinitet rasta, to je vrlo bitno. Do svih ovih podela došla sam tim dugim posmatranjem prirode, jer ako posmatrate prirodu, onda zaista možete doći do nekakvih saznanja, jer u jednom trenutku u životu ja sam naučila da slušam, a zaista da slušam. I kao što sam sada rekla, ja sam sve vreme slušala baštovane, slušam šta mi govore, šta mi je teško, koliki prolaz im je bio problem, šta mi je bio problem na gredici. I onda sam došla do jedne sasvim drugačije metode projektovanja biobašte.
I ta metoda je nastala u snu i smatram je remek projektovanja. Eto, to ću sada da kažem na ovom snimanju glasno pa da vidite. Što se tiče same kombinacije, vidite paprika i mrkva, to je vrlo bitno. Nije to samo kombinacija po pitanju zauzimanja prostora. Kad dobijete taj šablon kredice za brzi uzgoj, vi tamo imate zaista jednu vrlo gustu sadnju, jel? Ta sadnja je u 10 cm i ti šabloni koji ćete vidjeti kasnije označavaju tačnu poziciju tih biljaka. Kada pogledate poziciju biljaka, dakle na kom centimetru se nalaze biljke i onda uđete u čitaonicu. U čitaonici postoji tabele, to ćete sada da vidite, tabela tih razmera, odnosno na kom se razmaku sade određene biljke, koliko semena treba u koju kućicu staviti. Dakle, kada sve to pročitate na toj tabeli, onda vam sistem postaje jasan. Ali ovaj sistem, recimo paprika i mrkva, nije samo tu da bi tu obezbedio prostor za dve biljke, prosto na 30 cm mi možemo ovdje da imamo dve kulture, ne jednu kulturu, neko bi ovdje posadio samo papriku, već na ovaj način štitimo i mrkvu od mrkvine muhe, ali to sam pričala u prošloj epizodi. To je vrlo bitna informacija, zato što visokim niskim biljkama mi možemo mnogo toga da uradimo, da igramo šmurke u svojoj bašti. Paradajz i batac, poznata kombinacija u modelu 3, krastavac i lukovi, zaista on dobro, inače se lukovi mogu kombinovati svima, crni luk se pokazao kao malo nančarastiji nego beli, zato što on nekada može zaista da preuzeti kontrolu, jer i generalno ovdje govorimo o kategorijama plodoreda, to ćemo nešto kasnije da vidimo. Kupus, batat, odlična kombinacija, dakle, ja se nadam da ste iščitali čitav ovaj slajd. Krompir, cvekla, ima mnogo kombinacija. Ja sam ovdje samo iznala nekoliko da biste vi stekli uvid u to kako zapravo ta kombinacija funkcioniše, ali zapravo su biljke toliko kreativne ili kako da kažem drugačije, kada treba da se iskombinuju jedna kredica i kada što Anom pričam i sad on kaže moje potrebe je da se doda, fali mi recimo bašti, fali mi neke biljke, neverovatno je kreativno kako zapravo nastaju nove ideje. Zapravo nastaju fantastične ideje upravo u tim našim razgovorima. Tako da bi svaka gredica i svaka kombinacija trebala da nosi ime nekog poštovana. Jel? Idemo dalje. Upravo je ovo plodored. Plodored je nešto što vas jako zbunjuje. Plodored zbunjuje baštovane od uvek. Ja mislim da već 15 godina plodored zbunjuje. Ja sam 14 godina u edukaciji i 14 godina radim individualno i kolektivno s baštovanima. I ono što im je najveći problem zapravo jeste plodored. Plodored je u stvari vrlo jednostavan. Imate glavne kulture, drugu kategoriju plodoreda i treću kategoriju koja je čudesna, koja je uglavnom, ne znam, ono kad se kaže treća kategorija, uglavnom se misle na neke manje vredne, jel? Ako ćemo po tom stepenovanju, a zapravo je treća kategorija biljaka najvrednija kategorija, zato što su to biljke koje mogu puno da vam pomognu u toku sezone. Tako da u svim vašim projektima imate na osnovu ove tabele urađenu smenu kultura. Upravo na osnovu ove tabele se radi smena u okviru i permamodela i samih kredica za brzi uzgoj. Ovo je ključno, toga što moramo da budemo dobri domaćini našim kredicama, odnosno našim. Ukoliko kombinujemo velike potrošače bez ikakvog obzira na plodored, ne obraćam pažnju na plodored, mi u toj situaciji imamo veliki problem, jer podsjeću vas da je i Sahara nekad bila žitica, da imamo jako mnogo polja u Americi koji će propasti, trenutno će se pretvoriti u pustinju. Mi se trenutno sa dobrom putu da se pretvori u pustinju, imate jako mnogo indicija na tu temu. To je zato što smo loši gospodari. Mi jako loše gospodarimo tlo, uopšte ne obraćamo pažnju na živo tlo. Zato sam vam rekla, ako krenemo od kredica za brzi uzgoj koji treba da hrane pre svega tlo, jer to je ta saradnja o kojoj pričam, najveći problem zapravo vaš pogled. Vas su naučili da je biljka s polja, da biljka raste na onom svetlom delu. Vas su naučili da gledate kakva je biljka s polja. Dakle, da li je nju neko pojeo, da li je neko gricnuo, da li je na njoj postoje neke rupe. Nas uče zapravo da budemo površni.
kroz život nas uče da budemo površni. Ja se nadam da ovdje ima i procesnih radnika. Vrlo je bitno početi čak i od malena da ukazujemo na suštinske vrednosti. Biljka raste na svetlom delu i na tamnom delu, znači, odnosno njen koren pripada tamnom delu njenog sveta. Taj tamni deo nije i mračni deo. Dakle, taj tamni deo je onaj najživlji deo, jer ako bismo gledali zapravo suštinu, biljka je živa u zemlji. Ona nije živa s polja, to je onaj spoljašnji deo biljke koji mi vidimo. I da bi uopšte bili dobri gospodari, a kad kažem gospodari, ne mislim na moć, nego gospodarenje kao upotreba, kao korišćenje, jer ja smatram da ne postoji vlastita svojina, da mi nismo na svojoj zemlji samo na poziciji, bez obzira na katastar, priroda ne prepoznaje katastar. Dakle, da bismo dobro gospodarili tlom, potrebno je da znamo suštinske vrednosti, a to je da je život u tlu, odnosno da je tlo živo samo onda ako ima korena. I upravo zbog toga idemo talasa sa brzim uzgojem, zatim dolaze glavne kulture koje će taj brzi uzgoj da dočeka, da prepozna, da upozna, da biljkama kaže da komunikacija biljaka u predelu korena je ovde jako važna, da im prenese informaciju i onda su sve naše biljke imunološki mnogo jače zato što su dobile svoju dozu M preparata. To je taj živi M preparat. Mi samo nešto mislimo da se dolazi s polja. Dakle, dok ja pričam, ja se nadam da ste pogledali ovaj plodored. Plodored je vrlo bitan i naravno u skladu sa konsultacijama plodored se može premostiti mnogo načina premosti, jer nema na nužno da ide ovim redosledom, da iza paradajza ide druga kategorija, iza paradajza često ide treća kategorija plodoreda, iza lukova može da ide čak i prva kategorija, odnosno iza druge prva kategorija ili treća kategorija, ali je vrlo bitno zapravo šta ste posadili i koliko su se dugo evo ima vaspitača, te biljke zadržale. Napravit ću jednu malu digresiju, ja sam potpuno ubeđena da svi uložimo veliki napor, naročito vaspitači i radnici koji su večeras ovde, da su ovde zato što su, kako kažem, na našem kursu da pričamo istim jezikom, da se prepoznajemo i verujem da je u našim rukama zapravo sve. Verujte mi da sistem neće ništa da promeni, jer sam sistem zapravo znate je organizovan tako da nikom ne treba slobodan čovek i ja ne mogu ovde govorim o nezavisnosti kao, znate, ne možemo govorimo o nezavisnom imanju u potpunosti, nismo mi potpuno nezavisni na internetu, ali ako internet koriste na pametan način, to je da edukujete ljude da na pametan način koriste internet, odnosno ako prenosite znanje, onda zaista je to na neki način moć u našim rukama. Tako da pozdravljam, evo sada vas pitačica koja se javila, zato što verujem da ste ovdje, zato što želite da date doprinos čitavoj ovoj priči. Zapravo šta želim da prenesem? Ja to prenosim i na epizodama na YouTube kanalu. Hoću da kažem da je sve ovo nastalo i vrlo je naporno i čitav tim radi puno da bi prenao ovakve informacije. Snimanja epizoda traju 2 dana. Ja sam na posljednoj epizodi padala u blato i bilo je to mnogo smešno. I sve pričala sam o mojim baštovanjima, zapravo pisala kako je sve to vreme posmatrala mene jedna naša baka iz sela i ona je samo komentaricala lijepog vremena, samo da se ne pokvari, jel? Zato što je vreme bilo užasno i svi uložimo ogroman napor zato što vreme je da pokrenemo sve sistema ako zaista želimo nešto da predstavimo. Kao što vidite, ne mogu da održim predavanja da ne dižem revoluciju. Idemo dalje. Da vidimo šta sam dalje spremila. Treća kategorija plodoreda vam je sideretno cveće. Imamo puno sideretnog cveća. Ja sam ovdje izdvojila samo jednu grupu, zato što su je ovo cveće jestivo. Zapravo u vašoj bašti ne bi trebalo da postoji niti jedno cveće koje nije jestivo. Sideretno cveće ima jasne uloge u allohemikalijama, odnosno u širenju allohemikalija i u fitoremedijaciji, zato što tu zapravo pričamo o tom kumstvu biljaka, jer one su
zaslužne kao kume i mislim da je svakoj ovoj biljci treba zaista podigne da spomenik u bašti, zato što su naše najveće čuvarice, jer amaranti i suncokret su fitomedijatori, oni učestvuju u čišćenju terena. Amaranti su generalno čiste familije amarantace, su čiste, to su jedine zapravo familija koja čisti vaš teren od pesticida, suncokret, teški metali. To je zasebno predavanje, ne želim da ulazim u priču, ostaćemo do ponoći, ali je zapravo vrlo važno znati da oni sve ove biljke učestvuju u integralnim sistemima zaštite. Dakle, kad je onako lepa, slatka, ona je zapravo jedan vrlo upitačan organ kontrolne metoda u bašti, jednako neven, dragoljub, da li je, to su sve biljke koje učestvuju u važnim sistemima, tako da ako mislite da je u vašim projektima da su ove biljke stavljene zbog prizora, onda to nije tako. One su stavljene da bi bile sasvim deo integralnog sistema zaštite. A druga je stvar, odnosno hoću da kažem da je nus proizvod toga prizor koji će da se utka u vašu dušu. Ovde zaista ljudska duša na tasu, jel? I prioritet je, ali to je samo, kako kažem, nus proizvod, jer sve vreme govorim da je najvažnija stvar da zapravo spustimo ego pod noge, najvažnija stvar da govorimo o poniznosti, jer ukoliko nismo ponizni, ukoliko nismo u stanju da živimo u skladu sa poniznošću, mi nismo u stanju da menjamo prirodu. Jer verujte mi da je samo o tome reč. Samo je reč o egu i reč je o antropocentru. Idemo dalje. Ovo je kombinacija, ne, idemo dalje, ovo smo već prošli, ako možeš slajd napred. Kombinacija biljaka na osnovu širine rasta se može pokazati upravo na ovom primjeru. Inače, pozivam sve baštovane koji su na platformi da uđu u čitonicu, sve o čemu govorim vam je zapravo u čitonici. Ja samo želim sada da povežete priču sistem. Ovo su kupusarice, jer hoću da vam pokažem kako možete da budete vrlo mudri u svojoj bašti. Dakle, vi u svojoj bašti možete da kombinujete biljke tako da vam, recimo, ako imate malu baštu, stane više različitih kultura. Kako je sve ovo nastalo? Tako što u radu s baštovanima koji imaju male površine se trudim da pronađem rešenje nekih maksimalnih kombinacija kako bi njihova šaka otpora bila sve veća. Jer ukoliko proizvodite veću količinu hrane, vi ste više praktično otvoreni i samim tim je vaš otpor koji pružate sistemu, odnosno industrijama veći, jer uvek morate polaziti od toga da je hrana koju kupujete u marketu višestruko tretirana. I sada ja polazim od toga da vi lično možete da trujete se, ja ne mogu da se mešam u to, jer čovek, budećemo njega, koji je osmislio te otrove, može sebe da truje. Ali niko nema pravo da truje tlo, jer mi time što trujemo sebe, trujemo tlo, ubijamo živa bića oko sebe. To je pogibija milijardi bića koje mi ne vidimo i upravo je zbog toga bitno da što veću količinu hrane proizvodite po biološkim metodama, jer kada kupite jednu glavicu kupusa, vi uz glavicu kupusa niste kupili samo proizvod za ručak, sebi vi ste kupili 7 do 12, nekad i 13 tretmana, znači hemijskih tretmana, što znači da ste vi platili hemijska sredstva, a samim tim ste isfinansirali jednu hemijsku industriju i na taj način pomogli da se u kontinuitetu otruje tlo. Zapravo, šta je meni najveći problem? Najveći problem jeste što bi čovek trebao da razmišlja o tome da je svaki njegov potez uzročno posledičan i da uvek imamo neku posledicu. Ja sad ne očekujem da mi menjamo svoje navike. Mislim, nemoguće je da ljudi promene navike, jer uvek postoji to kao napredak tehnologije i ne znam šta. Mada moram odmah da vam kažem, ja ne znam šta smo bolji, to što nam struja otvara vrata u marketima, a ne otvaramo ih sami. Ja ne znam zašto smo bolji zbog toga što se svetlo pale kad uđete u zgradu automatski. Nismo bolji zbog toga, nismo bolji ljudi zbog toga. Naprotiv, korisno ljudi i svako bi trebao tim navikama naprosto da razmišlja. Upravo zbog toga su nastale ove kombinacije gde možete u jednom redu da kombinujete
evo primjer radi kupusarice, jer mi sada idemo za 10 dana u setvu kupusarica, snima se epizoda, svi ćete dobiti signal i svi koji ste na platformi koji niste. Dakle, vi možete u jednom redu da iskoristite, ako imate malu baštu, možete da iskoristite prostor tako što kombinujete kupusarice, jer ove kupusarice imaju različite afinitet rasta, ali čak imaju različitu dužinu vegetacije. Pa vam evo dole lepo piše kolika je dužina vegetacije i koliki razmak treba da bude između njih, jer morate znati da je keleraba, koju uopšte nije lako uzgojiti, vole je stenice, a ona ima kratku vegetaciju 50 dana i u pitanju je kultura koju možete uvek iskombinujete svuda. Dakle, ne mora to nužno da bude pravolinijski. Znači, ovo je primjer kako možete iskombinujete biljke na osnovu širine rasta, gdje možete da kombinujete kelerabe. Evo recimo, ovo je ta prolećna kombinacija, jer sad proleće idemo sa setvom. Kupus, titmar, pa jedna keleraba, pa zatim raštika koja ide visoko. Njen afinitet rasta jeste da raste visoko, znači vi možete bukvalno pored i kupus i raštiku da sadite, ona ide visoko, kupus ide dole, kupus malčera raštiku, bez ikakvih problema se mogu kombinovati kulture i na kraju kelj koji zapravo zahtjeva najveći prostor. Idemo dalje. Ovo je bila prolećna kombinacija, ovo je zimska kombinacija, jer nakon majskog rasadnika imamo zimsku kombinaciju koja nas čeka, jer udarno se ide sa setvom kupusarica upravo u julu. Što se tiče sad rane aprilske sadnje, kupusarice setva počinje sada pripremamo sadnice. Mi ćemo ići sa mrežama, jako je bitno da budemo mudri i da ne dopustimo stenica i kuhačama, jer kuhači ne prave veliki problem, oni tu negde, kako kažem, pojedu te listove u kosti centralna zona, ali tako oštećena na neki način kupusarica, onda dočekaju stenice i imamo jako mnogo frustriranih baštovana koji su pritom divni, ali odmah da vam kažem, divni u tom svom dostojanstvenom gubljenju i učenju, jer umetnost voljenja je ovde bitna, a ovde je bitna i sposobnost da izgubiš zarad cilja. Dakle, to nam je zaista nešto najvažnije, jer cilj jeste postaviti predatorski lanac. Verujte mi da ga ja nisam postavila preko noći, meni su bile potrebne 3 sezone da postavim predatorski lanac. Ja se sećam 2 voćarske sezone koje su potpuno izgubljene, zato što ja nisam htjela više da tretiram ni čajevima, jer sam shvatila da čajevi takođe remete predatorski lanac, jer u jednom trenutku ja sam tamo negde početkom maja uvek imala te voćke, poštovani su već o ovom čuli, ali ovo je vrlo bitan moment gde vam vise za predari, prosto možete da ih vidite koliko su napali voćke i onda sam uvek prstala čajevima, pelin, ne znam, kombinacija sa različitim alicinom, kapsicinom. I onda sam u jednom momentu odlučila da se više ne mešam, da prestanem da to radim, da prestanem generalno da mešam, da apsolutno ništa ne radim, jer ja sam ušla ja sam iz neke organske priče, organske bašte ušla u priču, odnosno ušla da kreiram svoju metodu i onda sam ponela za sobom taj balast organskih principa, a to su tretiranja. To je taj balast hemijske industrije koja se uopšte nije promenila, ona je samo pretočena u dozvoljena sredstva. Sad su postavljene pitanja, mislim, da li postoje dozvoljena sredstva koje treba da ubijate? Mislim, ako ja se treba da idem da ubijam sva silna živa bića oko mene, pritom bića komuniciraju, odnosno biljke su biće koja komuniciraju sa uzgajivačima, dakle one su emotivno povezane sa uzgajivačima i apsolutno selektivno ne doživljavaju to. Dakle, biljka nije u stanju da prepozna naš nasilni čin, a da li je taj čin usmeren ka njima ili ka nekom drugom i od nas je tražila da ubijamo njeno ime. Dakle, kada krenemo od toga, onda sam ja odlučila da više ništa ne radi, da se prepustim prirodi. I jednom momentu kada pustite prirodu da radi svoj posao, priroda i radi svoj posao i priroda postoji se onako kako je potrebno. Nakon 2 godine gubitaka, ja sam počela da živim u jednoj tako skladnoj, ja kažem, mislim, ja zaista kažem raj praviti sam sebi, gde su sva živa bića postrojena i rade
pre svega za sebe. Predatorski ranac ne radi meni, on radi sebi, jer rekla sam, osnovno jeste isključiti sebe, izaći iz antropocentra i da ne mislite da je biljka divna, dala je nama plodove i mi smo joj zahvalni. Nije nama dala plodove, biljka je plodove dala sebi, plodovima je sjeme kao embrion biljke, ali mi imamo mogućnost da budemo i takako zahvalni, da na kolenima kao moleti prihvatimo te plodove. Dakle, ovdje imate kombinaciju koja vas čeka tamo neku maju, gde možete budete vrlo mudri i da na jedan mudar način iskoristite prostor, a pritom i da budete, da sebi napravite prizor. Jer meni je čak to razbijanje turnusa bitno i u samim redovima. Idemo dalje. Ja imam i ovdje. Sada smo prošli dinamiku, odnosno to su osnovni elementi dinamike kada je u pitanju zona brzog uzgoja. Dakle, to su osnovni elementi na osnovu kojih se kombinuju biljke, jer ukoliko prepoznajete biljke, poznajete njihove osnovne vrednosti, trudite se da prepoznajete njihove potrebe, onda ćete vrlo lako moći da ih kombinujete. Jako je važno da znate da se u okviru jedne gredice može napraviti monokultura, ali će vam tu stati čak 50% manje hrane, manje plodova nego u okviru same mešovite sadnje. Što se samih permamodela tiče, to je playlista, kao što sam rekla, permamodelima, oni su nastali iz moje vlastite muke, o tome stalno govorim, jer u jednom momentu taj tempo nije bio baš moguć, jer ja sam pre svega voćar i kada je voćarska sezona, tu su velike obaveze i onda sam shvatila da gubim mnogo vremena u tom kretanju komposter. Znate, mi imamo neke, to je to apsurdno kruženje čoveka u prirodi, jel? Mi imamo neke kretnje koje nama gubi vreme. Sada, neko ima vremena više, neko ne. Ja dan delim na sekunde i tada dobije neku dimenziju i kad delite dan na sekunde, onda zaista možete da vidite da taj dan ima neku svoju veličinu, jer nekada između konsultacijama sam 10 minuta pauze i onda kažem 10 minuta, to je mnogo, ja za 10 minuta mogu svašta da obavim, iako radim sve poslove za vreme konsultacija, mislim, nemam privilegiju da sedim i pričam, ali je bitno da su sami permamodeli na ovaj način, to nije nikakva novina, ja ih nisam izmislila ništa, ja sam samo usvojila 5 bioloških metoda na jednom mestu, na jedan način koji je meni tada se činio učinkovitim, a to je da ne moram da radim nikakvu obradu tla, već mogu prosto na ledini da postavim sistem koji će me dovesti mnogo brže do no-dig sistema. Jer vraćamo se priču na početak, gde smo imali 5 bioloških metoda o kojima pričam, koji će vas dovesti do no-dig sistema, pa onda imamo gredice za brzi uzgoj koje imaju, zapravo imitiraju te prirodne pokrivače, jer će one same da pokriju tu gredicu. Pa u jednom momentu morate da malčirate tu gredicu kad dođe glavne kulture i kada se desi smena kulture i tu imate malčarane gredice i tokom jedne, druge, treće sezone vi ćete zapravo doći do no-dig sistema. Ali ja više nemam vremena da čekam 3 sezone, s obzirom da smatram na neki način sebe privilegovanom da živim biološke metode i da ih poznajem i da one prepoznaju mene, jel da su mi dale tu na neki način privilegiju da ih koristim. Ja sam tada osjetila potrebu da napravim čitav preokret. Znači da nema više terane potrebe da ja sad skupljam travu, vam u kompjuterima, da bih sve to nosila ponovo sada na neku gredicu. Onda sam rekao, da, hajmo sad direktno da radimo direktno kompostiranje. Jer zapravo permamodeli su vam direktno kompostiranje i ova informacija vam je ključna da biste razumeli sistem same motivacije biobašte koje je podeljeno na zone. Dakle, direktno kompostiranje. Ne trebaju vam komposteri, jer ćete sve to da radite na licu mesta. Što znači da na jednoj gredici imamo 5 bioloških metoda koje su povezane. Imamo odmah malčiranje. Dakle, same ste koja je prednost da u proleće kada treba da radite sadnju i setvu imate već malčiranu gredicu. To je užasno
kako kažem, sad upotrebila loš termin, ali zaista u toj gužvi koja se dešava tamo negde u središnjem delu proleća oko aprila, vi ste užasni prednosti ako imate malčiranu gredicu, jer vi tada samo ubacujete sadnice u svoje permamodele, vi nemate potrebu da sada jurite i malčirate gredicu. Vi ste unapred odnosno. Ako morate sada, tamo negde u aprilu, već maju, da ne kažemo junu, u junu je ono, must be ta informacija, vi tada morate da jurite seno, travu, da posete, sakupljate i da nosite na svoje gredice. Vi ćete svakako to da radite kao što je nadogradnja, ali kako kažem, vaša biljka je već ubačena u jednu kultivisanu sredinu u kojoj čekaju mikroorganizmi. Zbog toga su svi baštovani u ovoj sezoni komentarisali i konstatovali da su njihove biljke mnogo lepše rasle u samim permamodelima nego u običnim, ne mogu kažem ništa više nije obično, ali u malčiranim gredicama. Zbog toga što ih je tu dočekao M sistem mikroorganizama, sistem predatora. To je ono što vam od početka govori. Biljka raste iznad tla, to je ono što vidimo. Ali ono što želim da vi probudite jeste upravo to, taj srčani vid. Dakle, taj srčani vid jeste da vidite ono što se nalazi u zemlji. I tek onda, kada postanete sposobni da vidite srcem, vi ćete vidjeti nevidljivo. A to nevidljivo jeste upravo, dakle, ono što je najbitnije u čitavoj priči. Permamodeli se dele na nadzemne i podzemne, zato što oni su zapravo nastali u praksi, jer postoje situacije u kojima ne možemo postaviti nadzemne permamodele, odnosno ne možemo postaviti podzemne permamodele, moramo nadzemne. Nadzemne možemo uvek i svude da postavimo, jer oni imaju kabasti sloj kao podlogu, jak kabasti sloj. Zapravo se oni slažu, uslojevaju jednako kao kad uslojevate kompostere. Dakle, kao što sam rekla, ja ovde ništa nisam ispisala, ja sam samo princip kompostiranja primenila na jednu gredicu. I to mi se činilo kao potpuno logičan sled, zato što ja nemam više kompostere na imanju. Ja ne moram da gubim vreme da sada prvo nosim tu kompletnu travu, organske otpade na jedno mesto, pa onda sa tog mesta da prenosim na svoju gredicu, već direktno tu. Meni se kompostira organski otpad, odnosno radim kompostiranje. Upravo zbog toga, vraćam se rečenicu da je projektovanje ove godine smatram genijalnim, zato što se sve gredice neće pustiti u pogon u ovoj sezoni, već pratimo na individualnim konsultacijama sistem razlaganja. Tako da je jedna motivacija bio bašta zapravo montažna bašta. To je bašta koju možete da postavljate onako koliko imate resursa, koliko imate materijala. Jer sada je zapravo najvažnije da shvatite da je jedna motivacija bio bašta jedan permamodel zapravo zero waste sistem. To je sistem u kome više nema otpada u vašem okruženju. Sve, ali sve može da uđe od organske, naravno, materije u sastav permamodela. Tako da se, primjera radi, na konsultacijama dogovaramo, meni baštovani kažu šta imaju od materijala, ja im uslojim permamodele, jer na taj način i oni uče o tome kako da koriste svoje resurse. Jer znate, ja mogu da pričam o mojim resursima, mogu da pričam o tome koliko biljaka ima i meni je mnogo lako da pričam, jer ja se osjećam bogato. Ja smatram da sam ja vrlo bogata jer imam toliko, kako kažem, mnogo resursa oko sebe. To je za mene bogatstvo, to je za mene jedino bogatstvo. I mogu da koristim jako mnogo biljaka u svom okruženju, ali nije suština da vi upoznajete moje resurse, suština da vi prepoznajete svoje resurse. Da ja znam šta vi imate u svom okruženju, pa neka su samo 3 resursa, ona su vaša i za njih se držite čvrsto. To je vaš, kako kažem, to je vaš balon kojim ćete poleteti, jer to su ta vaša 3 resursa. Dakle, kada su u pitanju sami permamodeli, oni su ona vaša doza odmora, jer mi imamo s jedne strane dozu odmora, kao što su krediti, a onda uskačemo permamodele koji su doza odmora.
Spermomodeli će biti zaista i doza odmora ako ih na vreme pustite. A šta zapravo znači na vreme? To znači ući sada u sistem, postaviti ih resursima do početka marta. Ukoliko se i ne postavi do početka marta, tada recimo, navodim primjer, imate samo 4-5 spermomodela, iz tog projekta izloče se one gredice na koje su planirane za raniju setvu, dok one koje se planiraju za kasniju setvu se postavljaju kasnije. Zašto je to tako? Zato što postoje kulture koje mi sadimo, to ćete vidjeti nešto kasnije, koje sadimo samo u aprilu, tek u aprilu, što znači da imate vremena da sačekate da vaša trava počne da raste, dakle da vi počnete da kosite vašu travu i da imate već od 1. aprila, mi imamo već bujanje vegetacije, već tamo nekde sredinom aprila počinje da se kosi, vi već tada imate puno resursa, vama resursi kreću da rastu i zato govorim da je ovaj kompletan sistem motivacije biobašte zamišljen prema humanim vrednostima, zato što zapravo ja želim na ovaj način da zagrlim svoje baštovane i želim da im pomognem, jer kada je u pitanju platforma Trag biljke, platforma nije ovdje ona nije ovde da vas nauči kako ćete šta da sadite, jer to svakako možete da naučite. Ja ne vređam ljudsku inteligenciju. Razumete, mislim, ja sam potpuno svesna svi vi pismeni da sa 3 prsta možete da izgooglate neku informaciju. A osnovni brend, koristim namerno pogrešan termin, platforma jeste podrška. Dakle, podrška koju mi nemamo, koja fali ljudima danas. Svi govore o tom zajedništvu, da bismo došli do zajedništva, moramo zaista da vežbamo sistem podrške. Upravo tu dolaze spermomodeli. Spermomodeli se različito postavljaju, kao što sam rekla, nadzornici se postavljaju svuda gde imamo ledinu, gde je loše zemlja, postavljamo ih i na šljunku trenutno, zato što su oni prosto nad zemlje, mi smo izašli iz zemlje, mi smo popeli iznad. I uzmite u obzir da je mnogo važno da pređemo nad zemlje, zato što ne samo što se oko nas dešavaju klimatske promene, to je sad već jedan šablon, stalno prenosi, pa ja ne volim te šablone, iako ne bi smelo, klimatske promene nikako ne bi smele da budu šablon, ali jesu zato što ih pak koristi na različit način. Oko nas došlo je do promene strukture tla zbog kiselih kiša, a kisele kiše izazvali naši mi smo ih izazvali i svi mi možemo da primetimo da bez obzira šta preduzima, tlo je, kako kažem, sve mu je teže da daje veću količinu plodova. Upravo zato izlazimo iz tla, tlo nam je prisutno na malom procentu, u bašti izlazimo u nadzemlje, u nadzemlje kontrolišemo mi, nadzemlje menjamo, jer bukvalno više nema izgovora. Znate koliko sam izgovora dobila, kad kažem izgovori, pod znacima navoda, jer ponavljam, ljudi su čudesni, oni se toliko trude da postignu jednu biobaštu, zaista se trude. Kad kažem izgovora, mislim koliko je bilo groznih situacija tokom sezone. Svi ti baštovanje koji su prošli platformu, prvo imali su problem da nađe mehanizaciju, pa su problem što ne može mehanizacija da uđe na vreme. Dakle, uopšte neću da uzmem u obzir činjenicu da time što ulazi mehanizacija mi narušavamo sklad u tom tlu. To je trenutno, ću staviti po strani, jer odmah vas podsjećam na rečenicu da ako želite da uđete kao ljubavna karika, vi ćete postaviti sklad. Znači, nemojte da vas to brine. Ako morate zaorati svoje bašte, vi ćete zaorati i to će biti posljednji put da je zaorate. Ja ovde govorim o nekakvim fizičkim preprekama da se postavi. Ljudi su ušli s mehanizacijama i naišli su na šut oko svoje zemlje. A zatim njihova zemlja peskovita, ne mogu ništa da urade. Zemlja glinena, ne mogu ništa da urade. Znači, prosto im je potrebno mnogo vremena da humificiraju to tlo. Znate, kad imate jednu glinu, evo ja kultivišem glinu godinama i oni spermomodeli s jabuka su zapravo na glinenoj podlozi i mislim, ja i ona kako ćeramo se već jako dugo i mislim da sam dobar put da rešim to, ali vama je potrebno mnogo vremena da biste to odradili. Sada, jako je teško držati početnike na jednom kursu, jer znate, kako kažem, protiv čitavog ovog
ove metode. Ima mnogo urota, kad kažem urota, imamo čitavu jednu hemijsku industriju koja daje laka rešenja. Imamo komšije koji uzgajaju s hemijskim sredstvima koje imaju ovolike paprike. I onda ljudi oko vas imaju 101 savjet. Mislim, kada edukujem ljude, ja se borim sa tetkama, strinama, sa precima, sa kompletnim komšilukom koji daje sasvim drugačije informacije ljudima. Da se to ne bi desilo, ovo je sistem gdje ćemo postići mnogo brža rešenja, mnogo lakša rešenja nego što je čekati mehanizaciju, obrađivati zemlju. Zimska i prolećna zona se razlikuju u usvojavanju, zato što je sama zimska zona zapravo školski način, potrebno školski način usvojavanja, to je ono što objašnjuje epizodi koordinacije feromodeli, zato što mi odmah ulazimo u sad. Koja je razlika između zimskih i prolećnih feromodela? Prolećni feromodeli su aktivirani. Oni će proći sada čitavu jednu sezonu, zimsku, preko njih prelazi sneg, mi smo njih usvojili, one imaju đubrivo, imaju puno sjena, trave, zavisi kako ko je imao recepturu, ali kada preko njih pređe jedna, kako kažem, jedna sezona, zimska sezona, oni će u proleće se provode u drugačijoj strukturi, mi ćemo da radimo kozmetički tretman i tada zatvaramo tek prolećnu zonu, ali je ovde vrlo bitno da mi tek od marta ulazimo u setvu prolećne zone. Što se tiče zimske zone, ona odmah kreće u setvu, što znači da nismo stigli da aktiviramo sistem, mi nemamo ovde nikakav sistem uspostavljen, mi smo samo usvojili i ne možemo da čekamo da postoji sistem. Sistem će se stvarati, sistem M, taj M sistem mikroorganizama će se stvarati tokom sezone i zato je bitno da je uslovimo, kako se ona kaže, po PS-u, kako treba, jer nećemo moći da je doslojavamo. To je to doslojavanje o kome ću pričati nešto kasnije. Idemo dalje, da vidim šta sam pripremila. Ovde je sada bitno da prođemo plan setve. Mene pomalo glas izdaje, ja sam imala 10 konsultacija danas. Plan setve je zapravo jedno od predavanja koje je održano prošle godine, a koje vam je trenutno vrlo bitno, zato što ćemo pričati o samim turnostima unutar bašte, jer smo sada prošli osnovni element, to je šta je preduzgoj, šta su feromodeli, da bi vam na neki način bili jasni ono što gledate i ono što ste dobili u svojim projektima. A sada je bitno da prođemo plan setve, jer plan setve vam je ključan. Zapravo šta želim da kažem? Možete buditi virtuoz u svojoj bašti. I sve ovo što je osmišljeno kao turnus u vašoj bašti, se može pojačati i može promeniti pravilnim izborom sorti. S obzirom da je to jedna od prezentacija koja se pisala u boravku, jer pisalac se održalo predavanje u kome se izborom sorti može pojačati dinamika, ta prezentacija je jednim kratkim delom ubačena ovde, jer kao što sam rekla, mi prilično kasnimo s predavanjima, jer je bio veliki broj konsultacija unazad. Nije prestajao. Mislim, ne postoji, ja sam mislila da će avgust biti miran, kao neće biti, u stvari je sve bilo dinamično jako, što me raduje, jer vidim da nas je sve više u ovoj borbi. Zatim, ovde je zapravo bitno da je u čitavoj bašti, dakle u sistemu projektovanja su uključeni turnusi. Ti turnusi su vrlo bitni, jer ono što je meni zapravo smetalo kada sam ušla u priču o baštovanstvu, o organskoj bašti, jeste što smo imali setvu mahunarki i onda posiješ sve i onda ne znaš šta ćeš sa toliko količina mahunarki, pa posiješ sve tikvice, pa ne znaš šta ćeš s tim, a onda imaš mladi luk na početku i onda treba da ga čekaš naredne godine, jel, da bi imao mladi luk. Meni je sve to smetalo. Zašto? Zato što je jako bitno da čovjek jede što veću količinu sveže hrane. Ta hrana u zamrzivaču je na dobrom putu do kompostera, uvek ili do smeća, ako nemate kompostera onda je bacate, jer i hrana u zamrzivaču ima svoj rok traje. Upravo da se to ne bi desilo i da bi čovjek imao što veću količinu sveže hrane na stolu, ja sam uključila turnuse na svim mogućim mestima. Dakle, jedan projekat
vaše motivacije biobašte ima učenu funkciju u sebi, ali ono što se ne vidi tu jesu turnusi u turnusu. A to su ti sortni turnusi i ta tabela koja će se vidjeti tu negde na kraju, ona vam je okačena u čitaonici i sve ovo imate okačeno u čitaonici u vidu beležaka s predavanja, a sada ćemo predavanje. Dakle, ovde je vrlo bitno vreme setve, izbor sorte i setva u turnus, odnosno sortni turnusi. Idemo dalje da vidimo šta sam tu pripremila. Ovako, kada je u pitanju, sada ćemo proći pojedinačno, ovo mi je vrlo bitno, dakle sada ćemo proći pojedinačno određene vrste biljaka, mislim da nisam obuhvatila sve, zato što bi onda ovo predavanje trajalo do jutra. Obuhvatila sam samo neku grupu biljaka koje možete da sejete u turnusima, odnosno o čemu se zapravo ovde radi. Kada imamo setvu salati, vama u projektima piše da je setva 1.3. jer tada počinje setva salati. Naravno, niko neće vršiti setvu 1.3. jer ne možete svi da obavite setvu širom bašte. Ali, ovde je vrlo ključno sledeće. Mi sada imamo setvu samo na gredicama. Dakle, potpuno je promenjen jedan koncept bašte. Mi nemamo setvu salate svuda okolo, već je sejemo isključivo na gredicama. Jer gredice na brzi uzgoj su nama i izvor hrane za nas, za biljke, za tlo i izvor presade. Poenta je da izađemo iz sistema proizvodnje sadnog materijala u kućnim uslovima koji je velika frustracija za početnike, već kompletnu presadu tog tipa blitva, cvekla, salata pravimo u bašti i gredice za brzi uzgoj nam služe upravo u toj funkciji. Upravo zbog toga je potrebno postaviti turnuse, sorte turnuse u bašti. To ćemo odraditi tako što biramo različite vrste salata. Dakle, vi imate moć u ovom trenutku da napravite turnus u svojoj bašti, iako ih budete sadili istog dana. Vi možete na jednoj gredici da napravite turnuse tako što birate sorte koje su različite vegetacije. Pa evo, u skladu s tim imate ovde primjer rasporeda salata u bašti sa turnusima, tako da, kao što sam rekla, ovo predavanje će ostati već u kanalu i moći ćete da prepišete te sorte, da ne bi sad ovde sadržavali u sorti, ali je vrlo važno da znate da su ove sorte u službi tuge berge, da je sve u službi tuge berge. Dakle, kada krenete sa jednom salatom Little Gem, da završite sa glavacama koje imaju svoj bergu kasnije, jer u slučaju da vi u svojim gredicama za brzi uzgoj, od kojih su samo 2 zemljane gredice, imate setvu na 3, odnosno 4 mesta, vi možete tu setvu, vi možete da budete vrlo mudri, dakle da svaku taj red podelite na 3 dela i da obavite setvu više sorti. I ukoliko budete, dakle, mudri i vodite računa o tome kolika je dužina vegetacije, odnosno od setve do berbe tih salata, vi ćete biti u mogućnosti da u permamodelima, u prolećnoj zoni napravite berbu u turnusima. I to je ovde ključno. Jer sada je cilj da se pospeši vaša energetska efikasnost, da se ne troše baštovani, da hodaju okolo po bašti, svuda uzimaju, nose kesice i seju salate, već se setva radi samo na jednom mestu, to je zona prezogućnosti. Za zimsku zonu smo postavili, što smo sejali, dakle mi smo zimsku zonu završili, uglavnom svi oni koji nisu imali konsultacije sa mnom naredne nedelje, oni koji će tek krenuti sa radom nisu stigle postave bašte, oni mogu zimsku zonu da postavi u proleće, nemojte da vas hvata panika, za sve postoji rešenje i za sve postoji mogućnost da premostimo sistem, jer ako je cilj zimske zone da obezbedi određenu količinu lukova, tih svežih namirnica u vidu rotvica, spanaća, mi to možemo da postavimo u proleće i to će i dalje biti zimska zona, zato što samo ćemo je tretirati dalje kroz proleće. Ali to ćemo raditi na individualnim konsultacijama. Dakle,
Setva salate ove sezone radi se samo u kreditnom uzgoj, to je ta velika promjena, kao što se setva većine kultura radi samo u kreditnom uzgoj, zato je njihova dinamika 7 za vas teška, ali znate šta, uopšte nije teško ako imate samo 2 gredice. Vrlo je bitno da budu izmerene dobro, premer 1,20 m, i da koristite špage prilikom te setve kako bi zaista mogli da postavite sve te kulture, jer ako to radite, onda će vam stati baš sve jedna kultura na ovom mestu i to će biti vaš rasadnik. Ja ne želim da radite februarski rasadnik ponovo, da imate tu vrstu, recimo, gubitka vremena, gubitka resursa, nego sve što je potrebno za vašu baštu radit ćete u kreditnom. Idemo dalje, dakle ovo su turnusi salate, znači imate moć da upravljate vašom baštom na jedan mnogo lepši način. Ovo su turnusi lukova, jer možete da imate tu talasastu berbu u kontinuitetu, a ne da vam lukovi dođu odjednom, ne znate šta ćete s lukovima, već da imate berbu koja će trajati, znači prvo kreće crvena sorta, pa žuta, onda bela sorta za berbu, i na taj način možete da radite upravo kombinaciju kako ne biste se suočili s činjenicom da imate jako mnogo mlade berbe. Generalno smo ovde napravili jednu veliku izmenu. Mladi luk koji je odvojen kao mladi luk, jedno je motivacija bašti, odvojen od starog luka, o tome pričam u poslednjoj epizodi, mrkvina muha, generalno pričam stalno o tome, ali ono, kao što kaže Tatjana Stanišić, ponavljanje je majka. Dakle, mladi luk, mladi luk ima kategoriju u projektima mlade berbe i stare berbe. Velika je razlika u tome, velika je razlika u načinu sadnje, jer lukove za mladu berbu sad pusto, oni su čuvari mesta, stara berba ostaje da se glaviče. Koja je razlika u odnosu na prošle godine? Sve ove koji su predavanje, razlika je u tome što stari luk ćete imati minimalno ili gotovo nikako u proličnoj zoni. Ja ne želim da idete s lukovima i da ih bockate svuda, jedino ukoliko vam nedostaje i ukoliko kažete da vam treba još luka. Jer smo mi imali zimsku zonu u kojoj je postavljen luk, to je luk koji se glaviči, to je taj stari luk, znači to je dovoljno. Mi imamo zonu brzog uzgoja koja će imati jako mnogo mladog luka i onda ćemo imati u turnusima pored mladog luka koji se pojavlja u vašim projektima, gde ćete ga ubacivati tokom sezone da imate u kontinuitetu mladu berbu. I tu je bitno da znate koja vam je sorta najbrža, koja najbrže dosta berbu, to je crvena sorta, jer je jako bitno izaći iz sistema u kojoj po bašti idemo i samo sadimo. Znači, šta radimo? Sadimo svuda oko bašti. Šta onda radimo? Branimo tu baštu od puševa. Znači, šta radimo? Zalivamo tu baštu. Ja ne želim takav sistem više baštovanima jer vas je umorio. Ja želim da vi budete ograničeni na polja i zato to je zone. Vaša interesna sfera je sada zimska zona koju zalivate i hranite. On još uvek hrani. Kad pada kiša ne morate zaliva. O njoj brinete, nju čuvate od puževa, jer imamo mnogo predatora. Mi imamo 41 sistem predatora oko nas i mnogo uveženih predatora koji nisu naši, koji nemaju vlastitog predatora ovde. Znači, vaš sistem odbrane će biti efikasniji, jer nećete ići okolo i saditi, zalivati, braniti. Zona odbrane je na jednom mestu. Idemo dalje. Rotkvice su nam sledeće, jel? Da. Vidite, kada su u pitanju rotkvice, na početku vam je išla informacija da su rotkvice kulture za brzi uzgoj i one imaju kratku vegetaciju, ali vidite, kada uđete malo u suštinu samih rotkvica, rotkvica ne može da bude tek tako neka rotkvica, jer se sistem kod nje mnogo razlikuje, sistem same dužine vegetacije. Vidite koja je to razlika. Mi imamo zmajski zub koji je 70 dana, znači, mislim, on se zove rep, zub, bilo kako, mislim, ima različitih, pacov zub, zmajski rep, mislim, više naziva jednu istu sortu, koje zapravo zaista imam je, duge vegetacije, dok rotkvica saksa vam je najkraće vegetacije 20, što znači da i ovde imamo, kao što vidite, jednu veliku razliku. Mislim, ništa to nije tek tako.
kao posio sam rotkvicu i ona će sad brzo ne vrlo je bitno koju ste rotkvicu posijali, jer ona ima razliku u dužini vegetacije. Idemo dalje, ovo su informacije koje vama mnogo znače kada je pitanje organizacija turnusa. Evo i sam spanać ima mnogo sorti. Nažalost, mi nemamo te rane sorte spanaća u samoj prodaji. Znači, mi imamo srednji matador, u svakoj pteći da je najveći na matador. Amerika, ja ovdje imam slovnu grešku, Amerika je na traci uglavnom prisutna, teško se može naći, ali je stvar u tome što mi zaista nemamo u apoteci ovakav izbor sorta. Virofly se može naći, s obzirom da idemo online s poštovanima u nabavku i onda ulazim jako mnogo apoteka i to je mnogo lepo, vode me svuda, stave u džep i odvedu neke evropske tamo apoteke. Ovaj Virofly se nalazi često u Beogradu, u nekim perifernim beogradskim naseljima, dok se u tamo centralnoj zoni apsolutno nema ništa. Uglavnom se tu negde mogu naći te sorte, dovoljno da imate Matador, Virofly i Amerika i da vi zaista možete neki način da radite kombinaciju, jer kao što sam rekla, nije sve jedno, ja sam na početku rekla, brzi uzgoj, kultura za brzi uzgoj spanać, ali vidite, znači, postoji tu velika razlika, nije isto staviti 40 dana vegetacije spanać i 60 dana vegetacije. Mi apsolutno onda za 20 dana, znate šta je 20 dana vegetacije? 20 dana vegetacije je jako mnogo promene u vašoj bašti, promene kada je u pitanju sama smena. Idemo dalje. Rukola, evo imamo jako mnogo razlike. Spartak 19, Pasijans 40, to je velika razlika. Ja sam Spartak imam kao sortu, imam većinu ovih sorti, iako stalno govorim epizodama da ne volim rukolu, ali poštujem jako mnogo, zato što učestvuju u sistemima zaštite, a mislim da će mi rukola zameriti, jel? Ali je ovde suština da je samo da vidite koliko je to zapravo razlika u dužini vegetacije, da nije sve jedno, jer kada odete kako kažem, vi ulazite ovde projektom, primjer radi, navodim primer, ili vi hoćete tamo na osnovu YouTube kanala, na svega ovoga što sad pričer govorim, da napravite sebi baštu i onda uđete tamo u sistem, u playlistu, gredice za brzi uzgoj, tu ima puno gredice za brzi uzgoj, i onda kažete rukola da, i sad ću da postavim rukolu i ona je u sistemu brzog uzgoja. Ali vidite razlike, razlika je velika, razlika u vegetaciji je velika, jer vi tu, mislim, razlika u 15 dana kada su pitanju biljke na sistemu brzog uzgoja je ogromna razlika. To, jer nama su na gredicama za brzi uzgoj ove biljke samo čuvari mesta, one su samo čuvaju mesto za glavne kulture i hrane nas. One nas hrane jer one će svakako procvetati sa ili bez nas. One nama ne mogu da budu hrana tokom čitave sezone, već mogu da budu hrana samo tamo do maja meseca, do kraja maja kada one cvetaju i tu se i dalje su hrana, ali tu se njihov sistem u bašti menja. Ostaju deo integralnog sistema zaštite. Idemo dalje. Krompir je posebna priča. Vidite šta se imate ovde, šta sam vam sve pripremila. Ja neću ovo da čitam, zato što je to bi bilo previše. Vi ćete imati priliku da ovo sve pogledate i da iščitate sebi i da vidite šta od ovih sorti možete da pronađete, ali kod krompira su zaista nijanse važne, jer vidite, uopšte nije, kako kažem, nije sve jedno koju sortu krompira sadite. Ako sadite krompir koji ima jako dugu vegetaciju, onda vi zaista do plodova dolazite mnogo kasnije, jer nama i krompir na gredicama ulazi u sistem smene kultura. Postoje gredice gde se iza krompira radi zaista ozbiljna smena, jer mi imamo tu julsku smenu, to je taj epizod što sadimo u julu, i ja bukvalno pokazujem da iza krompira radi sadnju i ta sadnja je hrana tokom čitave sezone, još uvijek je hrana, i tu je bitno da posadimo kulture koje će ranije završiti svoju vegetaciju. Zato je bitno da se upravo sortno odvoje
gredice u bašti. Postoje sorte koje su kasne vegetacije, koje su kasnije i sorte koje su brže vegetacije ako želite da brže berete i da brže oslobodite svoju gredicu. Jer kao što sam rekla, vaša gredica može da ima 3 smene kulture tokom sezone i u vašim projektima su upisane 3 smene tokom sezone, tako da vi zaista možete, kako kažem, stavite u pogon vašu gredicu u punom kapacitetu ukoliko ispoštujete nekakve osnovne vrednosti. Idemo dalje. Ovde ću se kratko zadržati. Boranija, niska boranija je inače 3. kategorija plodoreda. A što se boranija tiče, jako mnogo komentara je na YouTube kanalu vezano, ja moram svima se izvinim koji su ovdje došli s polja i nisu u same zajednici. Ja retko odgovaram na komentare i na pitanje YouTube kanalu, uglavnom odgovara ovaj predivan momak koji vodi, to je naš koordinator ispred Traga Biljke, jer mi smo jako zauzeti, da, to je taj on uplašio si me sada. Ja sam mislila da se nešto desilo. On odgovara jer ja ne mogu da stignem, stvarno, jer nekada uđem i čitam. Ja sam verovatno jedina osoba koja ne prati kanal, ne prati svoj kanal, odnosno naš kanal, jer ja ne stižem to. Mi imamo puno baštovana na platformi i ja odgovaram, evo tu su baštovani izbocili, ja odgovaram u učionici redovno minut, ako ne u pola sata, ne odgovaram minut jedino kad imam konsultacije i pratim kao dron čitavu zajednicu. Ja nemam vremena da odgovaram ni na mailove, ni na Facebook stranici, niti na YouTube kanalu, to odgovara ovaj divan čovek i zaista sam zahvalna na količini ljubavi i srcima koja, mislim, tim divnim komentarima, jer on prosledi svaki divan komentar, ali hoću da kažem da imate mnogo komentara na tu temu, da je da nisu uspele boranije tokom sezone i onda smatrate da je problem u vama. Problem nije u vama, sezona je naprosto takva, jer nekada zaista nije do nas. Zato se vraćam na to da je platforma predstavlja kao podrška, jako bitno da vam neko kaže nije do tebe, prosto je takva sezona, jer mi smo imali vrlo sušnu sezonu kad većina boranija je se patila tokom čitave vegetacije, dok nismo došli onda do kraja, do jula, odnosno do septembra, to je ta julska setva koja ušla u septembar, kada su boranije konačno mogli da dišu i da daju svoj maksimum. Zato je količina boranije u prolećnoj setvi smanjena, kao što je količina kupusarica u prolećnoj sadnji smanjena, jer se udar u novom sistemu projekta stavio na zadnji deo sezone, kada ćete imati manje borbe sa predatorima, kad će biti kupusarice, a kada ćete postići veći uspeh, veću efikasnost, jer je to njihovo vreme. Naprosto je to vreme boranija i to je vreme samih kupusarica. Vidite ovde razliku u vegetacije, jer ta razlika vam je ključna. Ukoliko želite berbu u turnusima, lično sadim boranije istog dana kako bih dobila berbu u talasima, jer se berba u talasima se odvija upravo u tom razliku. Dakle, to je taj turnus, sortni turnus. Idemo dalje. Isto je situacija s visokom boranijom. Visoke boranije su posebno patile ove sezone, morate znati da nije do vas, zato što je njima bilo ovo sve pretoplo i one su bile kao nekakvi zeleni grmovi i samo su čekale ono vreme kada će prosto da dobiju signal, dovoljno količinu vlage, jer boranije zapravo većina njih nema cvet koji je otvora na visoke temperature. Ja imam nekoliko samosovstva koje su nezavisne od temperature davale plodove, jer je to zapravo njima najveći problem. Sada, poštovani koji su dugo na platformi ovo sve znaju i ja njima ponavljam informacije i verujte mi dok ovo izgovaram, mnogo sam srećna što znam da me slušaju baštovani koji sve ovo već znaju. Zato što su na platformi dugo i zato što puno radimo i puno tih informacija već dobro. Mnogo sam srećna što postoji grupa ljudi koji sve ovo zna. Ovdje imate, evo, čudo Venecije, ali ja vam ne savjetujem. Evo, konkretno. Čudo Venecije ne,
nije se pokazalo dobro. Annelino Verde ja uzgajam i vrlo je, ona je dala maksimum, je dala sada u jesen, ali jerusalimske puterice su nešto što stavite, njih ima zapravo različitih i ono što se pokazalo kao jako dobro i o tome sam pričala na YouTube kanalu jeste gazela sorta. Evo možete da je tražite. Ona se stvarno pokazala kao vrhunska, jer neko ko je baš uzgojio jerusalimsku putericu nije bio baš zadovoljan njom, a gazela se pokazala kao vrhunska. Dala je pun rod do kraja vegetacije, dakle tamo nekde do kraja oktobra. Idemo dalje. Grašak je posebna priča, imat ćete puno da čitate, vidite što sam sve tu pisala. Jer što se graška tiče, ovde su zaista mnogo važnije sorte. Zato što mi nemamo mogućnost da sadimo grašak, možemo, naravno, grašak uvek možete da posijete, ali nećete dobiti neku veliku berbu, jer grašak je, mislim, on ne podnosi visoke temperature. Grašak je rano proleća kultura, jednako kao slanutak, to sadim tamo nekako 4. marta i mi naprosto ne možemo da očekujemo da biljka koja voli niske temperature, jer grašak je otporan na mraz, njegov plod je otporan, to su velike razlike. Znači, mi ovde imamo jednu situaciju u kojoj mi sada sejemo grašak, nećemo ga sejati sad kao zidsku kulturu, o tome na platformi Poštovanje znaju, mi ubacujemo grašak kao presadu. U januaru mesecu ćete svi dobiti signal u učionici da posejete grašak i mi njega ubacujemo. Prvi turnus ide kao presad, prvi turnus, jer moramo da izbegnemo one ekstremno niske temperature koje unište kompletan grašak, a imamo ih unazad par godina, to je ono kada imamo minus 15 ponosa zemlja. I te temperature nisu toliko važne, jer što se samih baštovana tiče, jer oni jako dobro podnose gubitke i sve se toga da graška kao treća kategorija plodora pre svega hrani, naše tlo, ali te temperature i taj gubitak je važan zbog početnika, jer znate, mislim, ja imam 2 ramena, a mnogo duša koje treba da tešim u tom trenutku i to se dešava da prosto toliko početnika izgubite svoje biljke i onda su oni zaista tužni, mislim, znate, prvi put sejete grašak i gledate ga kako raste i odjednom dođe neki minus i on vama uništi taj grašak i sasvim je normalno da se tuži. Da se ne bi dešavalo više da se tuži, jer se dešavalo toliko tih tuga u toj, kako kažem, toj mojoj biografiji edukatora, da se promenio sistem i taj sistem se sada postavio kao jako dobar sistem. Tako da je grašak sada sadimo u martu, prvi turnus ide iz presade, a nakon toga radimo te sorte. Sortni turnus vam je ključan da biste imali berbu duboko tamo, recimo do 1. jula. I tu je važna smena kulture. Ništa nije važnije kao od graška. Na mestu graška iza njega ide praziluk ili ide krastavac, ili idu kupusavice. Ako idu niske kulture, mislim, postoje epizoda u kojoj to zaista pojašnjavam, ali vam je vrlo bitno da iskoristite potencijal ovih kultura, ovih turnusa. Čudo Amerike je vrlo dobra sorta. Mali provensalac, pazite, ja lično nisam zadovoljna sortom, ali je to najranija sorta. To nije sorta koja puno rađa. Nekako je, kako kažem, odnosno na čudo Kelvedona, mali provensalac je smešna sorta, nemoj da mi zameriš, sad imam kesice ovde, čuće me, nego je suština da je to vrlo rana sorta, da ćete teško da dođete do sorte koja se zove Čudo Amerike, koja je bolja od malog provensalca, ali ćete, ono što savjetujem jeste Čudo Kelvedona, ali on ima vegetaciju 70 dana, 15 dana više. Čudo Kelvedona je visoka sorta, srednja visoka, metari do metari 20-30 i zahteva mrežu. Upravo se iza njega koristi taj azot i ta mreža da se posade krastavci. On se jako dobro uklapa. Zapravo, 70 dana dužine vegetacije, 1. marta da ubacimo, još malo sačekamo da počne taj dozator azota koji ostaje iza njega, kao njegov koren, da radi i nakon toga ubacujemo krastavac i mi smo zapravo dobili jako dobru situaciju.
situaciju. Šta želim da kažem? S greškom treba da budete vrlo mudri i radit ćemo to. Dakle, sve ove informacije koje dobijate sada, obraćam se mojim početnicima koji su skoro ušli u platformu i koji su zbunjeni količinom informacija sigurno, sve ove informacije koje su sada na predavanju, vi primite kao neki poklon, a svemu tome ćemo se govarati na internetu. Dakle, budite uvereni da ćete dobiti jasne informacije u skladu sa vašim projektima, kako, gde i šta da postavite, jer zato se ovi projekti postavljaju koracima. Zapravo, sam projekat motivacije biobašte, on ne može da se radi, kako kažem, na papiru. Jedna je stvar projekat koji ja postavim, osmislimo, odnosno zajedno s ovim momom tamo koji vodi, jer on radi jedan deo posla, mapiranje, i to je papir koji dobijete. Ali drugo je sezona. Znate, sezona je nešto što daje ovde sasvim drugačiji odgovor svima nama. I zato su projekti motivacije biobašte interaktivni projekti, gde se mi postavimo projekat u koracima, dogovaramo se oko svega, dogovaramo se recimo postaviti gredicu 1, 2, 3, dogovaram se šta je najbolje da se postavi na toj gredici i bez obzira što mislite, vas je puno, ja sam jedna, svako ima svoje mesto u mom životu i svako ima svoj rokovnik i svoje mesto za konsultacije, kada mi u tih 20 radnih minuta možemo mnogo to uraditi. Kada 20 minuta delite na sekunde, to je jedno ogromno vreme. Idemo dalje, znači grašak mora dobro prouči, pogledajte ovo kada prođe, što se pasulja tiče visoke i niske sorte, idemo odmah dalje. Što se tiče pasulja, znači nemam ništa dalje, moram da se vratim na to. Mislila sam da sam nešto drugačije napisala. Pasulje su, niski pasulji imaju kraće vegetacije za razliku od visokih i tu je smena kulture drugačija. Znači mi ne možemo da se istom smenom kulture bavimo kada su pitanje visoke sorte i za visokih sorte idu kukusari. Znate kako? Tako što ih ja smeštam podnožje samih visokih sorti, jer berba njima počinje kasnije od niskih sorti. A kod visokih sorti pasulja nema greške. Vi tu ne smete da promašite jer idu ranije, 20. aprila, setvom i nakon toga zaista njihova berba počne samo negde sredinom jula, krajem jula. Berba traje mnogo duže i smena kultura se razlikuje. Tako da ta smena kultura vam je delimično i opisana u samim projektima. Idemo dalje. Sami paradajzi su determinantne i indeterminantne sorte. O tome postoji posebno predavanje samo posvećeno paradajzima. Paradajzi kao veličanstvena bića je u bašti, koje mi svi pogrešno uzgajamo zato što ih podižemo, to su zapravo puzevice, ali sad je to sasvim nekad, to je tema za nešto drugo. Determinantne sorte su one grmolike, niske, to su rane sorte. Znači vi dobrom kombinacijom zapravo paradajza možete imati set u turistima, jer neću ulaziti sad u detalje ovde, jer imate okašeno predavanje o paradajzu same čitaonici. Ako nije, onda ćemo se potruditi da bude okačeno, znam da je snimljeno i uglavnom ovde je jako bitno da kada se biraju sorte, i to je ono što vam stalno govorim, na tim našim individualnim konsultacijama je vrlo bitno da izaberemo sorte koje će hraniti, koje će biti prizna. Jer duboko verujem da je svakom od nas potrebna čuda u bašti. Dakle, te biljke koje uopšte ne prepoznajete, jer da je zbir čuda daje upravo jednake onoj sreći koju osjećam ushićenosti, jer ja govorim da bih ja bila mnogo efikasnija da nemam te čudne biljke koje uzgajam u bašti i onda se dugo zadržava na njima, nekako me ne znam, puno mi vremena oduzima i stavim pola sata da samo gledam biljku koju nisam sad ali samo gledam, samo je posmatram i verovatno sam iz perspektive te bih mnogo čudna osoba, ali to mi oduzima puno vremena, bila bih mnogo efikasnija sigurno na svim poljima kada ne bih toliko čudaka u telu bašti. Ali jedno sam i ja, drugo ste vi. Kao vaš mentor, ja sam odgovorna nad vašom količinom hrane. Prema tome, to je jako bitno, jer mi na neke stvari ne možemo da utičemo mnogo. Ne možemo da utičemo na to kakva je sezona, jer nekada može biti sezona plamenjače, koja je, to je
zaista jedan poseban viteški red i o tome ćemo pričati onda kada krene sezona plomenjače, ali mi ovdje možemo na jednu stvar da utičemo. Mi možemo da utičemo na izbor sorti, jer ako napravimo dobar izbor sorti, onda ćemo imati berbu u turnusima i ta berba u turnusima nam je garant da ćemo doći do samih plodova, jer jako je dobra ta kombinacija niskih, visokih sorti, sitnih, krupnih sorti. Kad imate takve kombinacije, onda i kada je sezona plomenjače garantovana berba. Ako imate monokulture, tu ste na velikom gubitku. Ako imate samo krupne sorte, tu ste na velikom gubitku. Dakle, jako je bitan balans između tih kultura. To je ono što vam govorim na konsultacijama. Ja idem s vama u apoteku, mi biramo sortu, u apoteci se nalaze standardne sorte. Standardne sorte su sorte koje možete da kupujete i koje su nasledne sorte, jer tačno, kako vam kažem, ja sam kolekcionar godinama, broj sorti paradajza je prešao 1100, znači uskoro kolika je cifra i to ne iznosi sad kao nešto što je bitno informacija ovdje, ali je bitno da poznajem svaki paradajz u bobu. To je taj termin što bi rekla moje babe na selu. Svaki paradajz u dušu i tačno znam šta će da vas hrani, a šta neće da vas nahrani. Jer je vrlo bitno da u jednoj bašti ima balans prizora, ukusa i balans količine hrane. Jer paradajz treba da bude hrana ne samo u sezoni, nego i izvan sezone. Nekada na to ne možemo da utičemo, kada je sezona loša, mislim, kako kažem, ne postoji loša sezona sve učenje, ali kad ima puno predatora, postoje baštvani koji su imali jako mnogo stenica ove sezone i borili su se i za njih, ja njih smatram herojima sezone, jer nisu odustali, jer su borili, jer su dali, evo s nama je Tatjana Stanišić koju nešta nije napalo ove sezone i zaista Tatjana navodim sada na predavanje kao heroinu ove sezone i ona je izdržala, opstala, probala sve i ostala dosledna. Znate, dosledna je ostala u primjeni bioloških metoda i to je nešto što ljudima poput mene daje krila, daje mogućnost da dalje radim, jer ljudi ne odustaju bez obzira na stepen gubitaka. Hoću da kažem, postoje neke sezone na koje ne možemo da utičemo, jer ako si sam kao ostrvo u moru ljudi koji tretiraju, normalno da sve što leti i sve što gamiže beži u tebi. To je sasvim normalno. I normalno je da meni voćki napadi tečevi zato što sam ja u ekološkom sistemu. Mislim, oni ne mogu da jedu prosto nešto što je hemijski tretirano. Idemo dalje. Paprika. Evo, ovo mi je redom. Uskoro ćemo setom paprike, amant papra i varoša na osnovu žive vegetacije. Vam je upravo ovakva podela. Prvo dosta izabegla amant, a to je, mislim da postoji epizoda u kojoj govorim upravo o ovom, jer će vrlo brzo to dolazi. Kao što sam rekla u boravku, naša sezona, znate, ne prestaje. Mi živimo od kupusa do kupusa i onda vrlo brzo krene setva kupusa. Setva kupusa imamo za 10 dana. Idemo dalje. Da, evo došli smo do kupustarica. Evo imate čitav jedan spisak kultura koje možete staviti u turnusima. Ditmarani je zaista ditmarani i on dospeva za berbu ranije ukoliko su vam permomodeli dobro uhranjeni. Jer je cilj da se upravo oni ubacuju sve te kupustarice ubacuju u permomodele i da se zaštite mrežama, kao što se radilo zato što sadimo julu, i to nam je na neki način garant da ćemo se izboriti sa stenicama u ovoj sezoni, jer znate šta, mislim, ne možemo mi da dopustimo da baš sve pojedu. A uglavnom, ukoliko posjedite više, znate, stenica nikada nema više nego što ima. One su u svakoj sezoni prisutne u istom broju kod vas, jer to je ta njihova populacija. Vi možete samo da posadite više, da posadite nekoliko, kažem nekoliko, 30% više kupusa, jer će upravo toliko one i da pojedu, a ostatak će ostati vama, jer biljke se oporavljaju, one se oporavljaju nakon najezde. Samo je potrebno da ih jako dobro hranite dok sezone, da jačate njihov imunitet, da ih puno volite i na taj način
će one i zaista da se oporave jer sve u ljubavi. Idemo dalje, ovo ćete pogledati detaljno da se oko ovog ne zadržavam jer ovdje su turnusi, evo turnus, primjer turnusa i kada imate tikvice u jednoj svojoj gredici. Znate šta, vi imate, poštovani ulaze sa 100 kvadrata. I sad, kad se ispred nas nađe 100 kvadrata bašte i sad to treba organizovati tako da poštovani imaju sve. Mjesta su u toj anketi stoji šta hoćemo više, šta hoćemo manje, mislim, čega, šta neću. U principu se ispoštuje donekle ta anketa, ali zapravo je jako bitno da se upakuje količina hrane za čitavu sezonu i za jednu porodicu. Upravo tu dolazimo do tikvica, jer ako se sve to podeli po gredicama, jedna bašta od 100 kvadrata 14 gredica i sad ne mogu baš tikvice da dođu svuda, jer tikvice dolaze na jednu gredicu u određenoj kombinaciji. Upravo me ovo kombinacija kako možete da radite u turnusima, znači bolognese, bele, jer vi možete da imate berbu u turnusima upravo na jednoj gredici. Ne morate da imate više gredica da biste imali berbu u turnusima, ta berba u turnusima postiže sortom. Idemo dalje. Jednaka je situacija i sa tikvama, evo idemo po redu, mini muskat vrlo brzo dospeva, zapravo to su vam tikve koje ne ostaju do kraja na gredici. Kad imate mini muskat, Hokkaido, ispred, znači vi to posadili na svojoj gredici, mi možemo iz toga da radimo i kako smena kultura, jer one završaju svoju vegetaciju, za razliku od onih bundeva velikih, recimo te tulek, ili, mislim, malo je sad nezgodno da ja koristim te termine jer sve one imaju različite nazive, zavisnosti od sela do sela. Kod mene se zove budinkama, one ostaju do prvih mraziva, dakle do kraja vegetacije, što znači da u skladu sa izborom sorti vi možete da imate još jednu smenu kulture ili ne na toj gredici. Idemo dalje. Izbor sorti za ubrzanje dinamike vam je jako bitno, jer vi možete da budete kreatori dinamike na svoj bašti ukoliko na pravi način izaberete sorte. Pa evo, ovo su vam sorte. Luk, ljubičasta sorta crni za 35 dana dostava za berbu. Pazite, to je berba za mladu berbu. Ovdje govorimo, on se glaviče za 90 dana, to je sasvim nešto drugo, to nas zanima, ovo je ubrzavanje dinamike na gredicama za. Idemo dalje. Naredna. Što se tiče planiranja sadnica, sada će vam biti okačena ovdje tabela. Ovu tabelu je radila Tatjana Stanišić. Uzela sam iz čitaonice Hvala Tanja i ta tabela vam govori koliki je broj sadnica. Znači imate je u čitaonici. A svako od baštovana koji je ušao na platformu može da je skine i da ima ispred sebe, jer će nam biti mnogo lakše da radimo konsultacije kada biste vi donekle bili informisani o tome koji je razmak, koji je rastor i šta vam okvirno treba od sadnica i semena u vašoj bašti. To je za gredicu 100 kvadrata. Četvoročlanu porodicu uvek treba da isplanite više od 30 sadnica jer sezona jedno, nekada može da se desi da vam propade sadnice, da se desi grad ili ne znam, neka nevolja, da vam vetar obavi mačka, izgricka se, puževi ili bilo šta, tako da morate imati više od 30% sadnica. Evo, to je ta tabela, idemo 29. Evo pogledajte, to je ta tabela, ovdje se ne vidi dobro, zato ću zamoliti poštovane da preuzmu tabelu koju je jako pedantno radila Tatjana Stanišić. Mislim, ja sam se oduševila kad sam je videla, ja sam tražila svoje tabele i onda kada sam ušla u čitaonicu videla sam, wow, vidio ovo gde si bila cijeli moj život. Uglavnom, evo imate ovdje sve što je potrebno urađeno po kvadratnom metru. Znači, jako pedantno urađeno šta je potrebno za godinu dana, koliko je potrebno, koji je prinos, tako da, eto, ovo je ta tabela koja će vam puno značiti. Pogledajte u čitaonici i vi možete pogledati na predavanju. Imate tabelu razmaka koja je ubačena u čitaonici, tu vam je tabela razmaka, tako da kad povešite ove dve tabele, onda će vam biti mnogo jasnije šta vas čeka u sezoni. Ili što bi rekla jedna poštovanka, ja sam došla po baštu, a izgleda da sam dobila
nauku. Pa jeste, ovo je nauka. Kao što sam rekla, kada dođe poštovani, kada traži projekat ili kada traži saradnje ili hoće da uđu na platformu, ja ih uvek pitam jer znaju gde dolaze. Mislim, zato što se ovdje radi o poslovnom sistemu rada, sistem koji podrazuma dinamiku. Za mene važi ona rečenica Biljana će te pustiti da se spustiš do zemlje, da posliješ salatu, dok si digao glavu ti si već u dinamiku. Jer ja smatram da svako od vas može i tekako da pogura sebe, a sebe neka stavljam u ulogu nekog ko vas gura dalje, ko pobija vaše granice, jer jedna divna Ana je rekla sve sam ispratila i sve mi je bilo lako. I svi predatori, Ana Bakaj, i svi predatori oko mene, ali najteže mi je bilo da podnesem taj tvoj pritisak, naravno ono to da mislili ljubavi, ali da nije toga, i sad ne bi mogli da se okrenemo i da kažemo šta imamo, koliko količinu podvojimo u svoj bašti. Sad ćemo navesti jedan samo primer koliko mi možemo zaista da pomerimo svoje granice. Kada je, poštovani znaju da sam ja ušla u destileriju u jednom periodu, s obzirom sa voćari da rade nekakvi destilati, i tada se radi neprekidno, to je težak fizički rad, nije bitno, ne bi sad ulazio u to, ali u toj fazi ja sam bila potpuno promukla i bila sam temperatura. Znate, ono kad vam univerzum postavi situacije u kojima ne može da bude gore. Mislim, težak je fizički posao i još vam postavi situaciju u kojoj imate temperaturu i u kojoj ste potpuno bez glasa. Znači, ne možete da govorite. Meni je glas jedini alat za rad. Mislim, neću govorimo o mozgu, ali putem glasa vodim konsultacije i evo već sada vidite kako me glas izdaje, to se dešava kad puno pričam. Ja pričam čitav dan. I tada sam imala dve važna, mislim, kako kažem, kad kažem važni, svi su jednako važni, ali oni su došli, naš baštovan Bože došao je iz Austrije da postavi baštu i on imao sam 7 dana da postavi baštu i naša bekira na Floridi je prvi put ulazila tada u svoju baštu, jer to je vreme da se uđe u baštu i ja sam morala u toj fazi da održavam konsultacije s njima, pozdravljam ih ako su ovdje s nama, znam da bekire jeste, i ja sam držala konsultacije tako što imam slušalice, i sipam alkohol, ispirem, znači usput, ja sam to radila dok sam radila fizički poslove koji su u nekim fazama ne smiješ da ih prekineš. Ali je najveći problem što sam imala smosta bez glasa. Znači, to je bio najveći problem. I onda je to, njih dvoje su bili divni. Oni su mi sve vreme govorili daj polako, hajde, hajde te čujem, hajde sad, Bekira je snimala, ja sam snimala, ali znate zašto vam ovo govorim? U tom trenutku tih težina ja sam smatrala da ja lično to neću moći da uradim. Htela sam da im kažem ja to ne mogu jer ja nemam glas, ne mogu da pričam. Bez obzira na tu njihovu ljubav koja je mnogo pomogla, jer mi je Bože davao savete kako da poboljšam svoj glas, sve vreme govorio, ajde Biljo polako, daj nemoj da trošiš glas više, hajde ja ću da nagađam šta ti govoriš. Oni su postavili svoje bašte. To je ključno što vam govorim sada, to je ključna poruka večera. Znači, ja tad nisam mogla, sad da me neko kaže vrati se u taj trenutak, ja bih rekao pa ne, ja ne znam kako je to urađeno. To su bile konsultacije u vanrednim okolnostima i mi smo ih zajedno odradili. Sada, u ovom trenutku, kada se okrenem, kad vidim kakve su to bašte, kada Bože pošalje slike i Petra Stanić, kada oni pošalju slike i kada vidim da smo mi postigli jedan uspeh, da te biljke rastu, ja onda odgovorno tvrdim da je nekada važno da pomerite svoje granice, jer ćete u jednom trenutku da se okrenete oko sebe da kažete pogledaj šta sam u stanju da uradim kada pomerim svoje granice. I upravo sam ja tu da nekada pomerim vaše granice, jer možda bolje prepoznajem moć u vama, jer evo ispred mene je sve vreme papir na kome piše, ne znam da li ćete moći da pročitate, piše moć je u tebi i nacrtano je sunce, zato što mi je dan vrlo naporan, jer nekada je potrebno da vas neko malo gurne da biste vi te neke svoje granice pomerili u sebi i da se okrenete i da kažete evo pogledaj,
pogledaj šta sam uradio, koja sam ja sebi umetnica ili koji sam ja sebi umetnik. Idemo dalje da vidimo, mislim da smo blizu kraja, konačno. Samo da vidimo, da, evo, upravo, mi smo došli sada ključno do tačke, moj svet je bio, baš smo o tome sve vrijeme govorile zapravo, kako je ona nastala, a ona je nastala u snu, kao što je i online zajednica nastala u snu, i mislim da tada kad se probudila, nekako se u meni, mislim, ne želim da mistifikujem to, nije mi namera, apsolutno, jer apsolutno nisam neko koji je u toj na tom nivou, jel? Malo sam prerasla to, nego hoću da vam kažem da najbolje stvari nekada nastaju ako slušujemo te svoje snove i ona je nastala kao fuzija svih tih saznanja koje sam dobila, jer nemojte misliti da vas ja ne slušam, jako dobro pratim kao dron sve ono što pišete, i ona je nastala u skladu s humanim vrednostima, jer apsolutno je nedopustivo izmoriti baštovana. A baštovana je danas lako odvratiti. Jako je teško baštovane držati na kursu, a da vide cilj. A šta je cilj? Cilj je životvorni. Cilj ove platforme jeste mreža edukatora koja će prenositi ova znanja, koja će pričati, koja će biti, kako kažem, mnogo jezika, mnogo ustiju koja će progovoriti jednu ovakvu priču, da je moguće, jer ja mogu da govorim samo iz vlastitog iskustva, ja ne mogu da govorim iz drugog, jer ako živite u skladu sa univerzumom, sa kako god, u skladu sa dobrobiti, ako želite da zaista učinite dobro, jer ne morate odalje da se budite ako želite da činite loše, onda je jako bitno da progovorite iz iskustva i govorite istinu. Jer ukoliko mi lažemo, govorimo tuđim iskustvom, mi onda imamo veliki problem, jer ovaj model neće funkcionisati, on će funkcionisati donekle, a treba baštovani ispratiti do kraja, do onog momenta i kada gube i kada dobijaju, jer je u suprotnom imamo jako mnogo povratka industrijama. Morate znati da se, kao što sam rekla, ovo je sad repeticija, mnogo toga urotilo protiv ove metode i oko nas, ne kao teorija zavere, ne, prosto to je život u nas, sistemi, ti živi sistemi nas miniraju na svakom polju. Nisam bez veze navela primjer onog MC ne znam koga koji peva nešto što je meni potpuno strano, što je potpuno suprotno od onoga što promovišem kroz ovu ideju, gde on ima moć da upravlja omladinom, s druge strane i mi, ako se udržimo moći, ne mogu sama. Sve ovo nastalo onog trenutka kada je rekla ako hoćemo nešto da promenimo, onda moramo da posvetimo život tome, jer nama i u zajednici, znate, zajednica Čepenta da tu dolazi da se isključuju, jer prosto kada se ne vidi da su oni skloni da pripadaju jednoj zajednici, jer zajedništvo je to što nas čeka u prirodi. Mi u prirodi možemo da postignemo sklad samo ako shvatimo suštinu zajedništva, a suština zajedništva nije da samo uzimate od prirode. Suština zajedništva nije da samo uzimate od zajednice. Znači, da dođete i uzimati informaciju. Evo, ja sam u našoj grupi admina danas pisala, evo, mi smo dobili jako dobru informaciju od naše Irene Valšev, koja je ujedno i admin same zajednice. I ta informacija ima veliku prednost, ona je uložila svoje vreme, to ima težinu, to ima prednost, i ona je dala informaciju za koju bi neko uložio možda 2 dana da bi tražio tu informaciju. Jer to je kada vi na jednom mestu združite ljude i svako od njih ima neko svoje znanje, neku svoju vještinu, vi imate moć u rukama, ne u vlastitim, ne u mojim rukama, nego je moć u našim rukama da nešto zaista na lakši način dođemo do informacije. Ja zaista cenim kada ljudi dele svoje iskustvo dele, znate, to iskustvo danas puno vredi. Dakle, ako je neko dao informaciju kao što je ona dala informaciju, ta informacija vredi, navodi kao primjer, i ako će se ta informacija samo uzeti, bez ikakve želje da vratiš, da povratiš to time što ćeš uložiti svoje vreme u tu zajednicu, onda si ti otimač energije.
a ta otimačka energija je mnogo loša energija koja prati u životu i ja takvu energiju ne želim nikom, jer to je energija koja vam privlači prosto lošu energiju u životu. Tako da je jako bitno da se zajednica i zajedništvo tretira na jedan pravi način. Znači da mi svi možemo da damo svako od sebe tako što će na dosledan način da primenjuje sve ovo o čemu večeras pričamo. Kada je u pitanju sama motivacija bašta, da se vraćam na to, ona se bazira na 4 elementa: umetnost voljenja, fokus, praktična ostvarenost. Upravo su ti elementi koji su ugrađeni u motivacijsku baštu, odnosno ono što vi ne znate, zapravo to su ugrađeni motivacijski stikovi, jer sami turnusi su motivacijski stikovi, jer ništa vas bolje od biljaka ne može se fokusirati na sadašnji trenutak. Mene su biljke naučile jer ja s vama sada govorim potpuno smireno, bez ikakve treme, jer su me biljke naučile tome. Naučile su me da tek onda kada se neke stvari dešavaju njima se posvetim, da sam potpuno, jer fokus na sadašnji trenutak je nešto što se vežba, to nije nešto što vi smatrate da se podrazumeva, ne, to se ništa ne podrazumeva. Umetnost voljenja je upravo onaj trenutak kome nas uče biljke, umetnost voljenja pre svega sebe, jer ako ne volimo sebe, bez obzira kako se uči kao šablon, to je živa istina, dakle, ako ne volimo sebe, mi ne možemo da volimo svetlo po sebi, ne možemo da volimo stenice, kako ćete voliti stenice koje vam upravo jedu. Ja ne očekujem čak i da ih volite, ja samo očekujem da ih poštujete njih kao neku vrstu partnera u toj borbi. Dakle, kompletna motivacija biobašta se bazira na ta 3 elementa, a u nju su uključeni svi humani elementi vrednosti, jer same gredice su dimenzija, ograničenih dimenzija. Gredice u jednoj bašti ne bi smele da prelaze 4 metra, jer ako pređe 4 metra, vi ste u nehumanoj formi, a ta nehumana forma je ovde ključna, jer će vas izmučiti, bit ćete frustrirani. Nije isto kada sadite, evo samo zamislite, da li je isto kada sadite gredicu od 8 metara ili 4 metra ili tek 2,5. To je jako jedna humana vrednost. Kad imate gredicu 2,5-3 metra, to je humana vrednost u kojoj se vi praktično stvarujete vrlo brzo, što je ovdje zapravo najvažnije od svega. Onda imate tu mešovitu sadnju, jer ja lično, kada sadim gredice, recimo oni perama modeli sa jabukama, oni imaju gotovo 8 metara i oni me donekle frustriraju, zato ja njih tematski delim na pola. Znači, tematski, iako su fizički spojene gredice, tematski su odvojene. Tako da su u čitavoj ovoj biobašti zapravo ugrađene te humane vrednosti. Fokus je usmeren sada na zimsku zonu. Zašto je bitna zimska zona? To je ono o čemu vam govori kad uđete u projekta. Nemojte da mislite o projektu, nemojte da mislite o biljkama. Jer kada dobijete projekat koji je 20 plus strana, vi ste frustrirani, vi dobijete brdo informacije ili da ponovim, došla sam u baštu, dobila sam nauku, mislim, to je ogromna količina informacija, jer su to pre svega brošure za učenje, brošure za rad. Ali ukoliko vam ja kažem, ajmo sada vežba fokusa, počinje sada, kada se vi fokusirate na zimsku zonu, to je vaš fokus, vas dalje ništa ne zanima, vas ne zanima sad bašta, da ćemo raditi koracima. Upravo taj rad u koracima, koji je ovde bitan, jeste vežba fokusa. Koliko si sposoban da ne razmišljaš o sezoni koja može da bude promašena, neke stvari mi ne možemo da utičemo, a koliko si sposoban zapravo da se fokusiraš na ono na što zaista i možeš da utičeš, a to je upravo ta tvoja zimska zona. Zato se postavlja, idemo dalje, samo da vidimo sledeći kadar. Zato se motivacija biobašta postavlja upravo ovako. Imamo zonu brzog uzgoja i zimsku zonu koje bi trebalo da su blizu, dakle da su tu spojene negde, jer će ta zimska zona, kod mene nisu spojene, zato što je to tako ispalo, ali govorim tamo gde može, one se tematski spajaju, tamo gde ne može, spajaju se na osnovu aktivnosti. Zapravo zimska zona je nešto čime se bavim sada postavljam. Ona je već postavljena i kao što sam rekla, ne paničite, možete još uvijek da se postavi. I naša kompletna energetska efikasnost
je u tom pravcu. Mi tu nosimo, tu su treba kampe, sve ono što je potrebno postaviti jednu zonu, dakle sve je postavljeno na tom mestu. Mi zimsku zonu završavamo, naša zona aktivnosti je zona brzog uzgoja. Tu usmeravamo svoju snagu, tu sejemo, tu sadimo, tu su naše semena, jer vrlo malo semenske setve imamo dalje u ostatku zone. Kad kažem semenska setva, tu pre svega mislim na grašak, mahunarke koji idu iz semena, ne moraju nužno semena, uglavnom je setva sadnicama, setva sadnica mnogo lakša nego setva semenima, i ove dve zone dole, prolećne, odnosno one su podeljene na pola, one zapravo daju vama mogućnost da po potrebi posijete još spanaća, rukole, mladog luka, ukoliko vam nije dovoljno u one dve zone gore. Dakle, to je stvar izbora. Ukoliko napravite takav izbor, idemo dalje u setvu. Ukoliko ne, idemo samo sa dinamikom 3 koja je prisutna, koja će dati istu količinu hrane, ali će biti mnogo blaža dinamika. Dakle, kada vi dođete do zone brzog uzgoja koja će vas umoriti u jednom trenutku, neće puno, ako dobro pripremite te gredice, vi onda ulazite u prolećnu zonu i prolećna zona jeste zapravo zona odmora, ali je jako važno da je prolećna zona temna. Nije neophodno jer neko ko sada ulazi u baštu, poštovani koji sad ušli, oni trenutno ne mogu ništa da urade ako nemaju svoje resurse, dakle nabaviti su sena, đubriva i sve to. Ali je potrebno da počnemo sa jednom pripremom, jer i tu postoji neka razlika. Kao što vidite, dole imamo rano prolećnu zonu, setva u martu, pa u situaciji da u toj našoj interaktivnom postupku projekta utvrdimo da vi nemate dovoljno materijala, da imate materijala recimo za 5 gredica, sve se usmerava, sve gredice se preorijentišu baš, jer one ne moraju nužno da budu postavljene onako kako su zamišljene u projektima. Svi ti sistemi unutar gredica su zasebni sistemi, zasebni integralni sistemi koji menjaju mikroklimat i oni se mogu postaviti različito u bašti u skladu s potrebom. Zato ovaj sistem zovemo montažnu baštu ili Lego kockicama, jer imamo mnogo veći prolaz, mnogo veći razmak među gredicama, jer sami permamodeli podrazumevaju minimum 50 cm razmaka. To je nešto što je utvrđeno na konsultacijama s vama. Dakle, mi ovdje imamo veliku razliku. Hipotetički navodim primer. Imate prosto takvu situaciju da ništa od ovog napravite, još uvek imamo vremena da sve ovo postavimo 1. marta. Ako 1. marta imate sve ovo, dovoljno resursa, dovoljno materijala, dovoljno cena, mi 1. marta postavimo baštu. Znači, ne postoje ograničenja, a to hoću da kažem, ne postoje ograničenja da evo sad je decembar mesec i sad više ne možemo postaviti baštu. Ne, to nije tačno. Uvek može da se postavi jedna gredica, jer koja je razlika između motivacije biobašte i biobašte koju sistemu projekta je recimo prošle godine. To što smo radili s mehanizacijom, to što vi ste ulazili u konverziju na uvijek sistem, jer niste bili spremni da uđete dublje, da uđete u same permamodele. Ja sam dugo u motivacijnoj biobašti, unazad već 4 godine, i kada sam videla kako to sve funkcioniše, kako je meni lako, jer motivacija biobašta je nastala pre svega zbog mene, jer u trenutku, kao što sam rekla, okrenula sam se i shvatila da ja ne mogu da stignem, da malčiram, da punim kompostere, jer je voćarska sezona u toku, a to nije malo. Voća, svi koji znaju, baš da vam znaju da je to ogromna površina, i tu je nastao preokret. Taj preokret fantastično funkcioniše, jer meni je bašta igraonica, nije mesto frustracije više, ono je mesto, sad ne mogu da upotrebim, ali ajde, upotrebit ću reč meditativne zone ili zone odmora, zone gde ja napunim svoje, sad opet koristim termin koji mi je strana od baterije, moram tako već odmorna, jer ja na tom mestu sakupim snagu da bih radila teški fizički posao. Znači, meni bašta više nije mesto teških fizičkih posla, iako je ogromna. Upravo zato što je organizovana na ovaj način
Ona je organizovana u humanim vrednostima, organizovana je u zonama i te zone se postavljaju različito. Što znači da hipotetički sada, to uopšte nije čak hipoteza, imamo baštovane koji su sad ušli projektom i oni treba da pada kiša, nemaju ništa resursa, nemaju ništa da urade. To uopšte nije problem. Mi ćemo ući sa jednom gredicom, nju ćemo saditi, pa ćemo ući sa još jednom gredicom, pa ćemo saditi. Samo je važno da pratite parcelizaciju. Dakle, da pratite samo sistem parcela, kako bismo mogli da imamo nekakav pravolinijski sistem za rad. A sve ostalo se postavlja u skladu sa vašim resursima. Kako god nabavite materijal, mi ćemo postaviti jednu gredicu, pa onda još jednu, i tako ćemo doći do maja meseca, kada vi imate mnogo resursa, kada vi možete zaista postaviti bašte, možete održavati svoje imanje, možete kosite, tada nam je već lako. Tada možemo da postavimo kompletnu baštu. Idemo dalje da vidite šta zapravo znači sve ovo što sam pričala. U gredici za brzi uzgoj obaveza dinamika 7, kao što rekao, obezbeđuje sadnice, hrani tlo, mikro, sve sam to već ispričala, idemo dalje. Sama zimska zona, ovdje sam navela primer jedne gredice zimske zone, mada svi već znate, ja sam uzela bilo koji primer iz projekta, da biste onako imala uvid u to, vi koji ste možda prvi put tu. Znači, ovo je jedan šablon za projekat gdje je urađena smena kultura, ovo se gredica ovdje zatvara, ne mora nužno da se zatvori, za nje apsolutno može da ide jedna jako dobra smena. Ona je ove gredice ovdje zatvorena samo zato što u okviru projekta ima dovoljno hrane, jer moramo da zatvoramo, da vodimo računa o bilansu umora i u naredni sezoni. Vidite, svi ovi projekti zapravo završavaju sve 2024. godine. Oni počinju tek u martu, što znači svi vi koji ste ušli odavno, vaš projekt tek počinje. A ovo što ste radili nije ništa. Sve tek počinjemo da radimo. Što znači da imate, evo ovdje, zimska zona koja može postaviti u rano proleće kao sezona, jer ona zapravo podrazumeva jednu vrstu monokulture koju ćemo da štitimo na poseban način. Ovdje je beli luk odvojen, a onda ćemo razviti monokulture i potrebno je imati dovoljnu količinu lukova, jer ta zimska zona, ta sadnja lukova sada nas oslobađa sadnje starog luka u prolećnoj zoni. I ukoliko sada posadite ovaj luka, vi ste prosto oslobođeni da idete okolo i sadite luk u prolećnoj. Prolećna zona možete čeka prosto da vi ušetate vrlo lagano, da prosto uživate u svojoj bašti, jer bašta treba da bude upravo zona smirenja, a ne samo zona jurcanja, da vi samo jurite s nekakvim semenima, sa sadnicama, da se sve to non sadi. Jer jednom sam rekla o sebi, da sam mnogo kulturna, ali sam hortikulturno kulturna, ali sam nekulturna prema sebi, zato što ne uživam u tim pristupu, ne stižem da uživam u tim pristupima. Ja sam prosto non stop u dinamici, non stop sadim, non stop jurim, i u jedan moment kad se okrenem vidim kada ću da se zaustavim da uživam u svemu onome što je urađeno. Uživam sada, kada imam upravo ovakav sistem. Sad. Idemo dalje. Da konačno pustimo ljudi na kući. Da, ovo je gredica za brzi uzgoj, snimljena epizoda, jedan deo ste vidjeli, ovo je drugi deo. Gredica za brzi uzgoj, vidite kakva je to dinamika, to je žestoka dinamika. Još ovo je dinamika 7, ali postoji, ovo je žešći stepen dinamike 7, gdje je ubačeno bukvalno sve. Ali vidite o čemu se radi. Mi ovdje imamo salatu i blitvu kao sadnice. To su sadnice. Znači, blica se pustoje i on se prenose sadnice. U jednom od drugih gredica imate cveklu koja može da bude malo egipatsk, malo detroit, malo pikor, sve se može raditi kombinacije, onda samo presađujete, jer u projektima tačno pišu dati u prvom modelima. Obratite pažnju šta piše direktna setva, šta piše presada. Znači, tamo gde piše presada, to je sadnica, PR je kao sadnica, i vi ubacujete sadnicu iz gredice brzi uzgoj upravo tamo. Znači, nema više okolo setve, sadnje, pripreme, sadnica, već odatle iz brzog uzgoja nosi sve cvekla, voli da se presađuje blitva i kako voli da se
presađuje i salate, naravno mogu da budu baby forma, ali moraju da se presađuju. Idemo dalje, imamo još 2 i gotovo. Eto. Prolećna zona, ovo vam je primjer ono što sam pričala. Sada, kada ovo se pogledate, onda dođete i otvorite svoj projekat, onda vidite koliko je tu, mislim, ja stvarno moram kažem mudrosti, mudrosti uključeno i iskustva i ljubavi prema vama, jako mnogo ljubavi, jer ja uopšte želim da imate jednu lagodniju sezonu, svi koji su imali tešku sezonu, znate da ste mnogo prednosti sada, zato što imate permodele koji su postavljeni, to je ogromna prednost u odnosu na prošlu sezonu, kada ste radili parcelizaciju od početka. Ovdje vam je primjer gredica koje podrazumijevaju rano setvu. Vidite, sve ove kulture datumske, možete da gledate, imamo malo prolećna zona, datumski, da, evo, datumski imamo mrkvu koja mora da dođe do 23. i ovi datumski plus 20 dana, krompir, tunel, mrkva, ne gledajte dole papriku ili prazilu kako je prazilu sa setvom. Dakle, ova gredica mora da ide u pogon, znači mi nju moramo da stavimo u pogon ranije. Ako želimo ovo da sadimo, prvo mora da biti spreman, jer nam setva mrkve ide sada, ona ide i kasnije, ali ako hoćemo ranu mrkvu, onda moramo sada da obavimo setvu, što znači da, na primjer, u okviru vaših projekata izvučemo upravo ove 2 gredice i vi meni dođete na konsultaciju i kažete ja sam 6 gredica. Ja kažem, ok, hajmo da vidimo, izvučemo analizu gredica, šta radimo na tih 6. Jer kažem vam, ovo su interaktivni živi programi, koji ne smiju da ostaju poštovana sa papirima. Ako ostavite s papirima, vi to ne možete postaviti, zato što ćete u jednom momentu prateći papire, samo da izgubite, kako kažem, da izgubite nit. Ove gredice, evo i druga gredica, vidite, krompir, mladi luk, cvekla, crni luk, sve su to kulture koje se sada u rano proleće ubacuju i ove 2 gredice, ove analize gredice postavljamo na postojeće permodele. Ali imamo drugačiju situaciju, idem sad na posljednji slajd. Ovo je sasvim drugačija situacija, prolećne zone, možeš da okreneš na sledeći slajd, jesmo, tu smo, ok, gdje imamo mnogo opušteniji sistem. Ovo su mesta u vašim projektima gdje možete biti opušteni. Jer ako kažete, s obzirom da je ovo direktna konverzija, direktan ulaz, vama ne treba mehanizacija, meni je vrlo bitno da se borim za nezavisnost i nezavisnost svega. Mi ne možemo pričamo o nezavisnosti kao nekakvoj, jer tako slobodarskoj formi, svi smo zavisni, imamo svoj identifikacijni broj, mislim, plaćamo struju i mislim, porez nije bitno, sad neću da ulazim u tu priču, jer malo je smešno da pričamo o jednoj nezavisnosti, a u sistemu, jer ako živite u svojoj šumi, vi ste katastarski označeni da šuma ima neki svoj broj i plaćati porez za šumu. Prema tome, mi možemo da govorimo o nekoj vrsti samo nezavisnosti na koju možemo da utičemo. I meni je vrlo bitno da vi niste zavisni od mehanizacije, jer kada su u pitanju velika polja, tu je sve lako, vama neko dođe s mehanizacijom. Jer i kada spominjem mehanizaciju, vratit ću se kratko, da isključimo svu tu dozu licemerja, da li treba obrađivati ili ne, jer to je posebna priča, znači mi svakako narušavamo predatorski lanac i postavljamo permodele narušavamo, jer predatorski lanac nije samo u tlu, on se nalazi i iznad tla, to su biljke, dakle to su divlje biljke koje rastu na toj površini, gde želite postaviti svoj bašti, da postavite permodel i su divlje biljke koje ćemo naravno na neki način ugušiti tim permodelom, ali ako to radimo da bismo sebe ugradili u predatorski lanac, mi dajemo doprinos, jer mora čovjek sebe u jednom momentu da ugradi u predatorski lanac. Mi se dokrećemo ovako nije dobro. Prema tome, ja tu isključujem svu dozu licemerja i sada se vraćam na mehanizaciju. Vama za malu baštu, retko ko će doći, mnogo je problema sa gde ih u cenju bukvalno vas može neko knjivati za novac.
čeka se puno da vam neko dođe, a ovako vi možete da budete nabaviti neku dozu sena, evo sad smo napravili kompromis s plamom koju ne volim, ali o tome pričam na YouTube kanalu, ali možete napraviti neku vrstu kompromisa i da nabavite materijale i da odmah na svojoj zemlji stavljate, pokupljate permamodele. Upravo je ovo taj moment koji vam daje slobodu. Ove permamodele postavljate kasnije, ako nemate materijal, sve ovo možete čeka kraj, odnosno maj. Kraj strane, maj. Zato što se, vidite po datumima, ove biljke sve, ali bukvalno sve, sade u maju. Što znači da polako, svi vi koji ste ušli s projektom kasno i mislite da sada vi nećete stići, samo se prepustite, jer ćemo sve ove projekte zajedno da postavljamo i dogovarat ćemo se u skladu sa postojećim stanjem na vašim baštama, tako da ćete imati svi na kraju bašte koje možete da gledate u boravku. Vidite one slike koje vidite u boravku, svi su ti ljudi jedno počeli, ja sam jedno počela, nisam znala ništa. Mislim, sad je pretencijozno što kažem, ali da sam imala sebe, bilo bi mi mnogo lakše sebe ovako, nego imala sam sebe onako, koja je došla iz jedne urbane sredine, nisam znala kako je bila svetla koja raste i sve sam to naučila i vidite gde sam ja. Znači, ako mogu, ja može svako. Eto, to je to što se mene tiče, predavanje je završeno, sada ću pustiti Danko Miljević da vam se obrati, može prezentacija da se skloni. Dobre sam 2 sata i 21 minut. Danka, da li ima pitanja? Da, bilo je pitanja, nije bilo puno pitanja, ali ima pitanja. Evo jedno, na primjer, prvo pitanje, na koliko stepeni klija i raste rotkvica? Pita Gabi Sek. A to je naša Gabriela. Pa, mislim, ne vam kažem na koliko stepeni ona klija, zato što bi to značilo da sad idemo sa nekim termometrom da to merimo vani, ali za svako klijanje je potrebna temperatura, pa recimo na nekih 14 stepeni bi mogla da klija, u tebe ti uslovi jesu ostvareni zato što si ti u drugoj klimatskoj zoni, to je naša baštovanka iz zajednice. Što se tiče unutrašnjih uslova, sve klija na istim uslovima. Znači, ukoliko govoriš o spoljašnjim uslovima, sada više ne idemo sa setkom rotkvica vani. Seta rotkvica se radi u zatvorenim uslovima, jer je jako bitno da sada premostimo na neki način da, neću kažem, prevarimo sezonu, već da sve te kulture koje sad više ne mogu da klijaju van, nema što očekivati da vam sada na ovom minusu klijaju rotkvice, mi ćemo njih ubacivati iz sadnica. U ovom momentu možemo čak i da stopiramo takvu vrstu setve, jer da rotkvice tek čekaju, mi imamo puno rotkvica koje se seju tamo u martu, da ne bi sad svi ovo dobili kao neku vrstu zadatka ili impulsa da je to moguće, ali naša Gabi je u drugoj klimatskoj zoni, tako da je kod nje još uvek moguće da se radi presadnja. Znači, 14 stepeni je potrebno da ona brzo klija, savjetujem da radiš u kućnim uslovima, ne vani setva više neće biti moguća, kućnim uslovima u posudama, kao što to rade svi ovi koji su za planina, trenutno, mi imamo 1150 nadmorske visine, gde su oni posejali posudama te kulture, spanač, rotkvicu, salate i onda će biti kao presad. Eto, nadam se sam odgovorila, jer ja lično ne idem sa termometrom. To su neki drugi ljudi koje često kritikujem. Idemo dalje. Ovako, korisnik pod imenom Mamara moja je pitala kada je suša, koliko puta nedeljno zalivate permamodele? Dalje, to je dalje pohvala. Permamodeli se zalivaju jednom nedeljno, obilno, jer permamodeli se zalivaju čitavom površinom. Oni se ne smiju zalivati kao što zalivate, recimo, ostatak bašte generalno. U jednoj bio bašti je zalivanje jednom nedeljno i o tom zalivanju se priča baš puno na poslednjem predavanju. A ono što je nama bitno jesu otporne biljke, sistemi kap po kap. Ne mogu kažem da su zabranjeni, ništa nije zabranjeno, nego prosto nisu dobri za biljke, jer ovdje se govori o
rastu podizanje imuniteta biljke za sezonu, jer se dešava da imamo ekstremne promene u toku sezone, kao što ste vidjeli, mi imamo 40 plus u svojoj bašti, što uopšte nije dobro za biljke. Većina biljaka tada doživljava stres, recimo paradajz tada doživljava stres, jer on ne može da podnese ni njegov cvet, niti plod, tada se zatvore mnogo od njegovih kanala i mnoge biljke tako reaguju. Da bi se taj stres smanjio, potrebno je da negujemo biljke na pravi način. Jer sve ovo je zapravo jedno predavanje, te ovo predavanje jeste nastavak predavanja kako negovati biljke tokom sezone, jer sistem zalivanja je zapravo ovdje ključan. Mi ne zalivamo biljke, mi zalivamo permamodel. Permamodel je živi sistem, to je sistem koji se hrani. Njega hranimo i sve ono što iz samih permamodela je zapravo materijal za nadogradnju samih permamodela i mi stalno hranimo. Dakle, to je sistem koji sam sebe hrani. Ali je potrebno jednom nedeljno obilno ga zaliti. Dakle, čitavom površinom, ne samo koren biljaka, onako kako su nas učili. Sad sam ja neko ko razbija sve vaše prethodne znanja, ali znate, stalno vas uče da je potrebno biljku zalivati u koren, jel tako, da ne bi slučajno okvasili neki njen list, jer će se desiti ne znam, nešto fatalno, ćete na taj način napraviti ne znam kakav problem, razvoj plamenjače. Mislim, pazite, to su, smem da kažem gluposti na YouTube, smem, ovo je naša kuća, jel? Znači, to zaista nije tačno. Jer suštinsko nepoznavanje biljnog sveta, suštinsko nepoznavanje sveta oko sebe, jer ako polazimo od toga da je plamenjača nešto što nama dolazi s polja, onda je to u redu, to tako stoje, ona ne dolazi s polja, ona je sasvim deo predatorskog lanca, ona će se pojaviti ili ne kako god vi radili, ukoliko su za nju postavljeni adekvatni uslovi. Vi sada možete tu, jedino što možete jeste da na pravilan način negujete svoje biljke, da ih hranite, to vam je kao kada sebe, jel, hajde, neću da krenem od dece, ja neću da idem u tom pravcu, nego kako sebe hranite, da li ćete vi sebi da dajete preventivu ili ćete sebi da podržite to svom upravo permamodeli i sistem zalivanja. Oni se zalivaju i u ekstremnoj suši jednom nedeljno i u mirnodopsko vreme. Kada krenete sa jednim režimom zalivanja, taj režim zalivanja se zadržava. Ne bi trebalo da se menja. Jednak sistem zalivanja jeste i kod malčiranih gredica. Kada su pitanje gole gredice, tu je problem. Te gole gredice su zapravo u velikoj opasnosti, jer u bašti imam eksperimentalne gole gredice, jer moram pratiti sve sisteme da bi uopšte mogli da pričam o tome, bez obzira na prethodno iskustvo. Dakle, jednom nedeljno obilno zalivanje trevom, ne morate kantama, ne mora da vam stoji voda na suncu, ne mora bude kišnica, ja zalivam direktno s treva, imam izvorsku vodu, ali nije to bitno. Može i vaša, to se samo odnosi na slobodu vode, mislim. Postoje izvorske vode koje su slobodne, dakle bolje za biljke i one koje su zarobljene, koje su manje dobre za biljke, ali nemojte da ulazite u to. To uopšte nije bitno. Bitno je da zalijete. Znači, uzmite trevo i zalijete svoje permamodele, zalijete svoje biljke. Vam je mnogo lakše da zalijete trevo nego da nosite kante. Idemo dalje. Ovako, znači Žaklina Milidragović-Grujić je pitala kako ući na platformu, ali... Aha, za to je zadužen ovaj Čika što vodi. Jeste, Čika je odgovorio kako ući na platformu. Taj Čika koji me plaši. Dobro, idemo dalje. Sljedeće pitanje od Stefana Race. Kaže, zanima ga da li se može helj da raži iz pelta posijati u no-dig sistemu i ako može, kako bi to izgledalo? Prvo, sve te kulture, moram odmah da se ogradim, ne idu u biobaštu, jer mislim heljda da biste imali zaista prinos morate imati veću površinu. Naravno da se sve može posaditi u no-dig sistemu, potom da postavite no-dig sistem, uvek savjetujem da taj no-dig sistem bude u gredicama, dakle da možete da izađete do njivskog sistema, da kada imate veliko polje, jer je jako bitno možete poljati imati staze, zato što je zemlja živa, nju ne smete da gazite, postavite isto permamodele i radite setku u kućicama. I vi imate apsolutno jednu heljdu, mislim, sve to što ste napravili u no-dig sistemu, ali je potrebna velika površina.
Mislim, ovdje postoji jako mnogo poznatih metoda, recimo regenerativna poljoprivreda, imate vetsku poljoprivredu, mislim, to je to koja baš govori jako mnogo predkultura. Ja lično nemam vremena za te predkulture, sve što radim upravo u modelima, jer oni će se pokazati kao najbolji, kako kažem, najbolja sinergija u predkultura korena. Jer sve vreme vas po nekoj hijerarhiji usmeravam ka nečem što možete da gledate na YouTube kanalu. Ja sam pričala nešto što ne možete da gledate na YouTube kanalu, a to je ovo kompletno predavanje, ja tamo nemam više predavanja, jer ono što je najvažnije kod Permavedela jeste ta sinergija u predelu korena. Ta sinergija je zaista nešto što možete da vidite, jer kao što sam vam rekla, vaše biljke ulaze u spremnu površinu. Ta površina je spremna u tom M sistemu, odnosno u sistemu mikroorganizama. I tu imate jako mnogo faktora koji će odmah da prime vaš koren, da ga zagrle i da te biljke funkcionišu. Koliko je potrebno, recimo, sada gledam jako mnogo zaoranih bašti. Mislim, to je strašno je to iz više pozicija, jer to pokazuje koliko je jako teško buditi ljude, jer ima tu, znate, kad promovišemo ovakav sistem, ja se borim sa svačim. Ja se borim sa jako mnogo tih, kako kažem, istina koje su oni pokupili negde, a i sa komšilukom. Jer nećete verovati, ja čak i na platformi, mislim tu negde u nekakvim skrivenim formama sa poštovanjima s kojim radim, jer prošlo je preko 3000 poštovana, je prošlo ovim na mojim leđima. Tu dolazim do jako mnogo informacija, kao što je, to izgleda, recimo, jedna od tih izgovora, to izgleda neuredno komšiluk. Mislim, znate sa čime se mi borimo? Mi se ovdje borimo sa jako mnogo tih unutrašnjih odnosa. Prva stvar je, morate promeniti odnos prema letu. Šta je leto? Sad vraćamo u šumu. Ako uđete u šumu, osjećate se sigurno. Zašto se osjećate? Zato što vas u šumi ne dočekuje ona urednost na koju ste navikli, na koju su vam rekli da je u redu. Nije u redu da imate uredne bašte bez jedne divlje. To nije u redu. To uopšte nije, kako kažem, nije prirodno. Onda su vaše bašte osetljive na sve, imate puno predatora, stalno se neka mržnja širi. Jer ja mogu da vam kažem kao neko koje dugo pratim ta dešavanja kod ljudi, gde vi imate kako kreće proleće, svima idu u setlu. Kako kreću prvi predator, vi imate jauk. Ovo mi je pojelo, taj mi je pojelo. Mi se hoćemo jednom da prestanemo da se borimo sa svim svačim. Jer juče sam pričala sa jednom mladom osobom i ona sam rekla sledeće. U koji sistem misliš da se reprodukuješ, da rađaš svoju decu? Gde, kome, čemu, gde? Jer mi svaki dan vidimo da se dešavaju klimatske promene, jer ja uopšte ne želim da mi, znate, te klimatske promene, ekologiju je toliko mnogo ljudi uzelo u usta i iskoristilo, da je to postala prljava forma izražavanja na planetu, a ja ne želim da se prljava, jer postoje ljudi koji se zaista bore za klimatske promene. Toliko je ljudi iskoristilo ekologiju za neka svoje potrebe, da ne znam, zadovolje neke svoje lične ambicije, da su ljudi koji se suštinski bore za prirodu, a sada vrlo ugroženi. I upravo vam sada kažem, kada bismo mi morate znati da imate i tekako veliku moć da promenite neke stvari. Ja očekujem ne da se promeni vaš život, da se promeni jedna navika, samo jedna navika. Jer emisija ugljenika koja zaista utiče na klimatske promene, koje ja i vidim kao posmatrač prirode, ta emisija ugljenika je nešto o čemu mi ne znamo. Znate, to je najveći problem. Mi dišemo, živimo, a ne znamo. Znamo marke brendova, mi znamo, mislim, nove hitove, mi znamo šta hoćemo da jedemo od tog dana, ali ne znamo ono što je ključno, a to je emisija ugljenika. I kada bi mi svi informisali ljude koliko je to bitno, kada bismo pričali
tome. Kada bismo delili te informacije, kada bismo mi bili informisani na tom polju, mi bismo i tekako mogli da utičemo na političare koji jedini mogu da menjaju nešto. Nažalost, to je tako, zato što oni mogu da menjaju te zakone. Jer smo mi njih tamo negde birali, ne ulazimo u sistem izbora, ali je fakat da to je tako. Jer oni mogu da uče. Mi naprosto, kako vam kažem, toliko smo se ulenjili i toliko nam je teško i onda imamo tako mnogo tih zaoranih bašti koje meni pokazuju sve od njima. Ili kao što Forrester lepo kaže, kažem svoje baštu i ja ću ti reći kakav si čovjek. Idemo dalje. Ovako, Jasmina Uzelac pita da li umjesto sjena može da se koristi opalo lišće? Naravno, sve je resurs oko vas. Apsolutno sve možete da koristite, apsolutno sve. Dakle, iz slama, o tome smo pričali, jer vid trenutno, pa ste sada ulazite u svoju baštu. I sada hoćete da možete da ne znam, postaviti svoj motiv da bi baštu. Vi ste trenutno u problemu kad je seno u pitanju i baš ću ucjenjivati sen, jer seno se koristi ishranu stoke, a slama ne, slama se koristi kao probiotika. Iako ne volim slamu, iz više razloga, smatram da ona nije sastavni deo bioloških metoda, jer je teško biorazgradiva, mislim to je posebna priča, pravi se kompromis sada. Mi moramo pravimo kompromis postaviti u vaše dete. Slobodno nabaviti slamu i napravit će se premodeli sa slamom, jer ih imam, nisam zadovoljna, ali pazite, bolje je i to nego da nemate ništa od toga, pa ćemo tokom sezone se može napraviti neka nova varijanta. Što se tiče lišća, postoji epizoda prema modelu od lišća voćaka, lišće, tako da pogledajte tu epizodu, tu pokazujem kako usvojava taj prema model. Pazite, sve to što pokazujem epizodama su nekakve školski primjeri, jer ja tu moram da navedem školske primere onoga kako sam ja najbolje došla do tog rješenja. Ali druga je stvar individualni rad. Vi se individualno izlazite iz okvira tih školskih primjera i onda kažem, hajde napravi mi šta imaš, hajde ti napravi tu. Idemo dalje. Ovako, Rahaela Gradelj je postavila pitanje da li umjesto sjena jednako dobro malčirati slamom. Mislim sad sam odgovorila. Da, tako je. Malčiranje ne, slama, pazi, moram da se ogradim. Ja ovdje ne govorim o malčiranju, ja ovdje govorim o permomodelima. Što se malčiranja tiče, ne. Slama vam nije dobar izbor. Slama nije materijal za malčiranje, zato što ona nije biorazgradiva i to razgradi on ima azot i nema apsolutno nikakvu ulogu u biološkim metodama. Malčiranje je pre svega biološka metoda, to je površinsko malčiranje i uloga malčiranja jeste da hrani tlo. To se neće desiti sa slamom. Ali ako pravite permomodele, to će pravi kompromis, jer permomodeli se uslojavaju. Oni nisu, tu neće biti čista slama, tu imamo jako mnogo materijala i imamo mogućnost da aktivatorima uzmemo njeno razlaganje. Idemo dalje. Katarina Petrovska-Jašar pita da li se futuški kupus sadi za proljeće? Može da se sadi za proljeće, moj izbor je ditmarani. Jer on zaista, futuški kupus može i sada i može kasnije, ali ditmarani vam je bolji izbor jer on zaista jeste rana sorta kao što ste vidjeli. To je naša Katarina sa platforme. Dobro, i Jože Tonejec pita kakva su vaše iskustva sa starim i domaćim sortama sjemena? Gdje me nađe? Pa kako da vam kažem, ja uzem isključivo stare sorte. U kolekciji je 3000, samo da pogledam, 3214 imam napisano na kutiji starih sorti semena. A kada su u pitanju voćke, sadnice voćaka, tu ima vrlo malo je hibrida kao što se recimo Williams, pa da one nisu pravi hibrid i tu su kalemine stare sorte voća. Dakle, ne idem u pravcu hibrida, a ja ne isključujem hibride iz bašte, zato što je jako bitno da uzeti nekad hibride, zašto da ne, mislim, ovdje ne postoji nikakva zabrana, jer hibridi su dobri, prosto vas nekada neki sorte možete vidjeti samo u obliku hibrida. A stare sorte, ne znam što da kažem, to je naš odgovornost. Puno pišem na tu temu, kako će biti stare sorte i postoji posebno predavanje banka sjemena, ali isto tako postoji i spisak na jednom predavanju, ja sam izbacila spisak tih
količine semena, koliko bi trebala da ima jedna, ne količina semena, količina sorti, broj sorti bi trebala da ima jedna porodica, da bi zaista imala svoju banku semena. Znate, ne morate da idete u ovom pravcu, jer ovaj pravac je težak pravac. Mislim, ja stalno kolekcionima govorim težak i to krst, jer prosto vi ste odgovorni prema tim sortama i evo recimo kad je u pitanju 1000, znači plus tih sorta paradajza, ja sam obavezna da ih jednom 5 godina unošim, bez obzira da li se sorte meni dopade ili ne. A sada ako imate baštu koju treba da ubacite 500 sati, od kojih 100 treba da budu čista hrana, to je vrlo težak izbor, jel? Tu dolazi do nekakvih malih frustracija. Te frustracije ne želim nikog, jer prvo morate da otvorite 500 kesica, odnosno 401 kesicu. Kada otvorite 4, treba da obeležite to. Ili ako hoćete 100 sorti paradajza, to nimalo nije jednostavno kada se seje. Tako da bih jako volila da se poštovani zadrže u nekakvim granicama, okvirnim granicama do 10 različitih sorti, jer to je sasvim dovoljno da probate i crnu, i zelenu, i žutu, i narančastu, imate jedan Marmande koji će vas hraniti, San Pierre, ne znam, volovski crti, bilo šta od toga, jer je jako bitna ta doza, naročito kada su pitanju početnici, prate, ako prate rad, moj rad, jer on traje mnogo više nego YouTube kanal, mislim, ljudi prate trag biljke odavno, i tu su upoznati sa tim sortama i onda žele da idu u tom pravcu. Početnicima ne savjetujem puno starih sorti, jer stare sorte su velika odgovornost i onda, znate ono, prvo je početnik, treba da uči u toj sezoni, drugo on sebe optereti tom odgovornošću prema starim sortama i onda imamo tu dvostruku frustraciju, nema potrebe da se u tom pravcu. Inače, da odgovorim na pitanje, uzgajam isključivo stare sorte, tolika kolekcija vam sve govori o tome. Idemo dalje. Ovako imamo još jedno pitanje od Gordane Milošević. Gordanu interesuje, ima bioenzim i da li on može biti aktivator i kako je najbolje koristiti ga? Da, ja ne koristim bioenzim, nema ništa protiv njega, pravim aktivatore u svojoj bašti, puno je tih tema, puno je epizoda na temu aktivatora. Da, bioenzim se može koristiti jednako. Jako sam pobornik sam svih tih upotrebe svih resursa i bioenzim je jedan od resursa, tako da možete ga koristiti jednako kao aktivator, tako što će da se sada koristi u nerazličitom stanju, a u različitom stanju u ranom proleću. To je to. To je to, pitanja više nema, samo su bile pohvale i pozdravi. Dobro, eto. Da. Neki ljudi su rekli da koriste tvoje metode i da su jako zadovoljni. Eto, baš mi je drago da je tako, mislim, kako da vam kažem, sve ovo što se govori na kanalu, veliki tim ljudi radi ovde. Veliki tim vodi platformu, mi imamo tim admina koji su zaista predivni. Nada Radenić, Danka Miljević, Teodora Lučić, Irina Dovalčeva, Anđelka Popović, Vera Klincu, Goga Bojanić. Ja sam sve nabrojala, Danka. Ja sam nekako isključila ovako umorna. Zatim imamo YouTube tim koji izuzetno puno radi. Pazite, svi ljudi ovdje su volonteri pre svega i oni ulažu ogroman napor da sav taj materijal koji ja njima dostavim pretoče u nešto što je čisto vidljivo. Svaka epizoda se snima po 2 dana, to su velike muke i frustracije jer ja to snimam na terenu i kablovi koji me obore. Toliko puta, evo ja sam sad u ovu grupu pisala i vama sam rekla, mislim, mene mikrofon zna da obori toliko puta i u blatu i sruši i izgubim onu mušicu. Sve živo da to tražim tamo u bašti da bih uopšte mogla bilo što da radim, jer mislim to je sve ono što vidite, ja zapravo jednom rukom imam, drugom radim. I onda kada sve to prebacim našem timu, tim to u montaži sve sredi, onda to preuzima Goran Pivašević koji radi optimizaciju i vodi YouTube kanal. Ja ne znam ništa o tome, ja sam mnogo zahvalna što postoje ljudi koji su tu da bi ova priča bila čitljiva i da bi ova priča bila vidljiva, jer ja se sećam razgovora sa Pivom, to je naš koordinator, koji je jednom rekao
ja sve radim da bi ovaj glas dopro što dalje, da bi što više ljudi čulo ovu jednu ideju. Dakle, ovde je jedan ogroman krug ljudi, da ne kažem baštovani koji su na platformi Trag biljke, da je ogroman doprinos da bi ova ideja bila vidljiva svima vama. Ja sam tome zahvalna i smatram se privilegovanom što mogu da uopšte sarađujem, svaki dan čitam i dišem s vama i da se svako jutro s vama pozdravljam, jer moje jutro počinje s vašim jutrom. Eto, ja vas pozdravljam, mislim da ste završili za večeras, ovo je naš prvi live, biće ih još, ovo je broj 1, kreće broj 2 uskoro, pričat ćemo puno, provešćemo vas kroz sezon ovako svi zajedno, nadam se da će nam se da pridružiti još neki članovi zajednice, jer ideja je da vam svako priča o svom iskustvu i da iznese predatorima, da proživimo, da iz prve ruke saznate te stvari, tako da ćemo eto da prelomimo tremu. Pa evo Danka je primer da to nije ništa teško, ali dobro, Danka je već u svemu tome. Hvala puno, laku noć. Laku noć.